Dali smo uživo. Mislim, čak da jesmo. Švedska, dobroveče. Pretpostavljam da smo live. Dok vidim komentar, samo da provjerim. Molim vas, samo za potvrdu slike i tona. Jesam. Odlično. Znači, pretpostavljam da se i čujemo, Senada, je li tako? Pozdrav. Nešto internet vibrirao, ali evo završio sam na zadnja dva testa, preko 6,5 sam imao upload, tako da vjerujem da mislim da nam je 5 dovoljno. Odlično, čuje se dobro. Dragane, pozdrav za Dortmund, otkud Dortmund, da mi se javi. Ja imam neke porodične veze sa Dortmundom, tamo mi je tetka živjela i sad živi njena čerka. Eto, drago mi je da je Njemačka tu, Švedska je redovno već naš član kanala. Senada, Austrija, jel tako, Senade? Odlično. Nema nam domaći, nema nam niko iz Bosne. A u stvari vjerovatno ima, nego eto nisu se javili ljudi još. Kakva je situacija? Dobro. Moderatori mislim da će mi biti zauzeti. Mada nisam siguran za Armelu, Emir je na poslu, druga smjena, tako da on neće moći biti prisutan. Ali, Bože moj, šta ćemo? Drugi put će biti tu. Ako ko bude pitao slučajno šta je sa moderatorima. He, Nermine. Pa dobro, hladno je i ovdje kod plave vode. Baš skroz. Džansu, pozdrav, dobroveče. Aj, super, drago mi je da je Nermin tu, moj prijatelj iz Gluhe Bukovice. Malo se skupljamo, eto tako. Ja malo trljam ruke, nije baš skroz ono mi toplo. Ali izdržat će se, Bože moj. Ja opet, ali dobro, sve je okej. Meni nekako malo slika kasni pa me zbunjuje. E, Vedo, ima domaći, dobro je, pozdrav. Veda, da već znate, to je Adnan otac, Adnan koji je svirao gitaru, onu harmoniku, čuvenu gitaru. Ja sviram gitaru, Adnan harmoniku. Pa ćemo vidjeti ako se ja ponovo vratim malo u funkciju sa gitarom, da nešto ovdje ovako u live-u zajedno odsviramo. A vrlo vjerovatno da ćemo, vidjet ćemo, eto, rođendanski live, možda ćemo imati harmoniku uživo ili već vidjet ćemo kako će to izaći. Imamo još mjesec dana do toga da nešto skontamo, nećemo sad. O tome. U stvari nemamo teme, možemo o bilo čemu, jel? Ali nećemo sad žurit za rođendanski live. Dobro. Ovih dana se samo mrznem, eno ne znam, vidjeli ste vjerovatno zadnji video. Ak, smrzao sam se do bola. Prvo što sam ja to... Omir Sade, pozdrav. Evo nam i Amerike. Znači, taman. Još ako se koji iz Australije pojavi, osvojili smo svijet. Pa, Švedska, pa vjerujem da bi. Nešto ćemo vidjeti, pošto moj rođendan čini mi se da pada nedjelju. Pa bi onda mogli možda subotu na večer jedan dobar live dugi. Ali eto, vidjet ćemo još. Da ne odajem sve planove, ne znam šta će uspjeti, šta neće uspjeti. Mislim da je kod nas snijega na Vlašću ima, malo su topovi pomogli, ovamo dole nema. Kod vas je puno snijega, jel? Dok takvo pitanje postavljaš, pretpostavljam da je što kažu do zavrat, jel? Ma moram na očale, džaba. Zuhra, dobroveče. Subota najveći, pa vjerovatno, vidit ćemo, nemam pojma još. To ćemo pada, jel? A dobro, sad je to nezgodno. Da. Ja se nadam iskreno da imaš, ja ne znam jesi ti u kući ili si u zgradi, ali ako si kući, da ono za dvorište da imaš onu mašinu,
neku, da ne lopataš lopatom. A tek će da pada. Pa i kod nas će. Evo nešto najavljuju, prepadaju nas onaj AccuWeather, ko je već objavio, da će proljeće ono nekako biti, šta ja znam, padavine, nevremena, ovo, ono, ajde, bolje rekao, šta to, preživit ćemo. A ima mašinca, dobro je, nemoj lopatom. Kažu da je najopasnija za srce kad se snijeg čisti, uznojiš se i čistiš snijeg, da je to najopasnija aktivnost za srce. Tako da, kogod može da izbjegne, nek izbjegne, ako već mora, nek nekako lagano to radi. Kad smo već kod toga, evo ne znam još, pa skupljamo se pomalo, ajde vidjet ćemo ko zakasni i upoznat ćemo ga. U principu, kažem, nema neke teme, nego ovako malo šta se dešava. Evo nam Armele. Armela, ja sam vas opravdu u startu, rekao sam da ćeš ti vjerovatno navratit, a Emir znamo da neće pošto je zauzet. Smajić, produkcija, dobro večer, pozdrav, volim BiH, pozdrav. Daniela, dobijaš plus, ušla si u akademski 15 minuta, odlično. Novi prekrivač, jeste? Pa onaj me nervirao, to sam vam već govorio s onim linijama, ali kad je neko baksus, sad sam shvatio da sam obukao majicu sa linijama, tako da opet imam takvu situaciju. Ali podnošljivije su ove linije, one su mi baš nešto na ih zbile. Tony Ghost, pozdrav. Ma ko je? Šta je sad? Da promijenim. Ne može se gledati. Kaže Dada, ne može se gledati u mene. U taj džemper malo idem na žice. Rada, pozdrav. Dobro, evo dobio sam preslaku. Sačuvajte se, budite tu, za 10 sekundi stižem nazad. Ne mogu gledati, znam kako ostali ljudima, ali sad ću ja doći s kaficom, neki oni pristave jednu kaficu. To je dobro. Evo ga. Šta smo sad uradili? Jutros minus 15, pa i kod nas je bilo, čini se, minus 9, nemam pojma, tako nešto. džaba, tako je mi sada, uvijek nešto mi, a zaista, evo kaže Dada, gledala je pa, je li sad dobro? Jest. Šta je sa slikom, nešto je mutno? Ne znam, je li kome još mutno? Evo, produkcija Smajice žali da je mutna. A Daniela ne čuje me dobro. A joj, pa, 100 problema imamo. Dobio sam potvrdu da a nisi čula kad sam s Dadom, ja. Evo sa šljašti. Šta da radim? Da ugasim ova svjetla. Jedino to. Zbunjujete me sad. Sad je odlično. Sad neće se dobro sa šljaštim sad show. Cycloturist, pozdrav druže. Ledeni jelah također. Znači svi smo ledeni. El Kerinjo, pozdrav. Toniju, sad je dobro. El Kerinjo, kakva je situacija kod tebe? Čuo sam da je idole bilo nešto snijega tamo. Mirsadec, crna smolo, nema šećera. Ne. Kod Nermina je okej, slika A do džempera je bilo. Dobro. Okej, super. Malo prije smo... nešto mi zvoni ovamo sad. Sve je sad okej, odlično. Malo prije smo, sam da smanjim telefon, počinju me nervirati poruke. Ne znam zašto ga nisam smanjio, obično to uradim. Evo ga, dobro. Malo prije smo spominjali to čišćenje, evo i Dade, priprema kapicu. Sad je bolje, dobro. Sad sam nevidljiv, samo glava se vidi. To sam htio da vam kažem, znate da je nakon preležane korone preporuka je da se radi ultrazvuk srca, kontrola. Pa evo da vas obavijestim, danas je 5 mjeseci kako sam ja izašao iz bolnice, prošao je taj neki period kad se treba iskontrolisati. I u petak sam najavljen na ultrazvuk srca, tako da ćete
u ponedeljak imati neku informaciju, eto, o mom zdravstvenom stanju. Ja se osjećam dobro, to je čisto kontrola, reda radi, pa vidjet ćemo, eto. Šljaštio mi džemper onaj, aha. Pa, malo su jaka svjetla, ja sad ne znam kako da vam pokažem, radi čisto da, eto, da me dobro vidite, ono, stalno sam imao problema sa svjetlom, bilo je tamno, evo sad sam nešto podesio, možda sam previše podesio. Ali dobro, mislim da je sad ok. Evo, sad je bolje, uglavnom kažu svi. El Kirinju, sunčano kod tebe, super. Gdje su nestale pruge? Ovamo, Dada odnijela. Obisliš ove pruge, a nismo se riješili, nervirale su me do bola, evo počnemo bile briđati o tome. Auslenderi, pozdrav. Ljudi Auslenderi rade kvalitetan posao koji nije zapratio, znate kako ćete i naći. Zdrav sam kod Rijen, čim mogu pojest brdo ćevapa. Pa dobro, moram priznat da je ona epizoda o ćevapima snimana u 4 različita dana i to ne za redom. Znači, ukupno je snimanje trajalo nekih 20 dana, u stvari svaki 5. dan sam išao na ćevapi. Tako da, ali ono, jesam. Ba ništa, Toni i Auslenderi su stvarno krenuli bravo da rade, nabavili su dosta fine opreme i imaju sada životne priče ljudi koji su otišli vani da rade, tako da zaista može biti interesantno i evo, stvarno predlažem da ih podržite. Također, ti danas gledao opet ćevape. Pa dobro, pa i meni se, ali vidi, dobro si to napomenuo, stvarno. Evo ja, ovo je 81. epizoda, ajde recimo i 20. neki live, znači da imam oko 60 epizoda onako snimljenih, ali primijetio sam da je to malo i problem YouTube-a, počinje ličiti na televiziju, ono, Dok ja tu neku staru epizodu ponovo ne bi postavio ili u zajednicu ili negdje link ubacio ili to, vrlo slabo bi se gledale stare epizode, odnosno starije, jel? Tako da je, pa jese Nade, može isto bom Toni da razgovara, eto, povežite se. Ja ne znam, pratiš li ti Tonija? Ako pratiš, eto, ako ne pratiš, zaprati pa možete se dogovoriti. Možete na Zoom ili na Viber razgovarati, ne morate ono direktno. I to sam htio reći, znači, zaista je dobro. Ja nekad nađem neki kanal pa pogledam neke starije epizode i nađem zaista dobri epizode. Eto. Dobro. Da li se kod nas puno čeka na ultrazvuk? Pa Mirsade, ja sam privatno se naručio i evo danas sam se naručio, u petak sam dobio termin na privatnoj poliklinici, tako da ne znam zaista kako ovako redovno ide. Vjerujem da se duže čeka, ali u stvari nemam pojma, da pravo kažem, nisam ni pokušao ići ono direktno preko bolnice, nego na privatnu polikliniku. Kod Rade je hladno, si vjerac, ali ne radiš. A dobro, znam da je praznik kod vas danas. Vjerujem da se malo i odmorila od svega toga. Zorane, dobro večer, pozdrav. Smajić gledao ćevape 3 puta. Dobro, imaš i džankine ćevape, malo šaraj, nemoj samo ono, znaš, imaš i kiseljačku pogačicu i tako. Evo, Senade, pa naćeš Auslender, evo imaš ovdje kolegu, možete se povezati. On ti je inače također moderator na Dolini Lašve, tako da, da se itamo. U stvari, on ti isto tako jedan od moderatora, s obzirom da je tebi rođendan u petak, evo, ja pozivam Tonija da prenesemo Oliveru da ima rođendan naš Senad, pošto je stalni tamo gledalac i donator, da se jedna pjesma od Koketa obezbijedi specijalno Senadu za rođendan. Tako da to nije, evo, radi što možeš, ja ću također raditi što mogu. Evo, Armela malo to objašnjava Mirsade kako ide, mada nisam ja, kažem ti, probao u državnu, pa eto, to je to. Ajla, pozdrav, čao. Zadnji video sam šetao u travniku, odnosno na tom jednom dijelu nove biciklističke staze iz travnika, sad kad se krene u pravcu Jajca, jel? Mada je to odmah izlazi iz travnika. Tako da je ono u stvari biciklistička, ali šetačka staza, lijepo je, samo je bilo dosta hladno.
Nisam bio na Vlašću, volim BiH, juče nisam bio na Vlašću, morao sam ići da kupim hlače zato što su mi se ove oštetle koje sam koristio, pa sam morao da kupim još jedne. I eto, bio sam u toku da nema padavina snijega, ali da staze rade s obzirom da su topovi radili. Sad opet kažem, ja bi zaista volio da obiđem i Babanovac, i Galicu, i onako u atmosferi padanja snijega, i eto nikako da pogodim nedelju da ima to, da ima ta atmosfera, jer zaista sam ono zamislio tako scenariju te emisije, baš ono da pada snijeg, da smo svi zatrpani ko Mede Brundi. Senade pa moram, pa je, pa ja. Toni, prenesi obaveznu informaciju, ja ću isto tako potruditi, pa eto, da imamo, s obzirom da će vjerojatno, s obzirom da je koke u petak, da će biti gužva, moguće je da Oli ne vidi poruku, pa eto, za našeg Senada unaprijed nekako. Šta pišete, samo slušaj, Emir. Opet nešto imaš probleme. Evo, kod Rade u Čačku, ultrazvuk redovan samo za hitne slučajeve, sve je na čekanju. Ma ja nisam hitan, nego sam u stvari ono neka post-covid kontrola, ne osjećam nikakve tegobe, ali kažem, evo, uradio sam to u privatnom aranžmanu, ne bi trebalo da bude skupo. Mislim da je, pa nisam siguran, od 25 do 35 eura. Balkanska svaštara, pozdrav. Emir Sadi, ma ja, ono, nekako mi je to, ali znaš šta još, doktor internista je moj školski, tako da i to je onako nekako presudilo da ipak malo porazgovaram. I sa njim i tako dalje. E, Andro, pozdrav, dobro večer. Malo su čudne boje, nisam dobro iskali. Pa u stvari se GoPro ne može kalibrisat za korištenje kao webcam. Jedino, evo vidite, možda, evo ovako sad. Evo šta je problem. Vjerovatno je ovoga, možda, jel sad bolje? Sad sam puno tamniji. Smajiću, ja sam sad ugasio svjetla, evo da vidim da li je ovako ipak bolje. Pa Andro, probaj promijeniti rezoluciju. Bolje je ovako, jel da, kad se osvjetli, Maja. Ako neko ima probleme, nek proba promijeniti rezoluciju u kojoj gleda. Ja puštam ovo sa GoPro, znači signal izlazi na 1080, ali šta ja znam, eto. Kako god uradimo, ja ne mogu podešavati trenutno ništa, s tim da sam isplanirao da ukoliko naučim preko OBS-a da radim stream, da će ići preko OBS-a i vjerujem da tamo ima opcija da se to malo ispodešava puno preciznije, a ovako u stvari je plug and play, uključim i onako kako pusti. Dobro. Je li se popravilo? Jest. Pa evo, Rado, kažem ti, kod privatnika je ultrazvuk, ovaj što će ja raditi, ultrazvuk srca, od 25 do 35 eura, tu se vrti. Tako da, meni se čini da El Kerinjo kaže da je okej. Okay. ako se dobro razumijem Smajiću, daj prebaci ti na televizor, pa mi reci kako izgleda to sve. Mada, evo, mogu ja to sad popraviti, sad ovako, sad me morate trpiti u ovoj formi, šta bi sad. Eto tako, kažem vam, ova zadnja epizoda me je smrzla, ljudi, znači ja sam prvo to snimao u petak, pa u petak nije bilo dobro podešeno sve to, FPS-ovi, boje, ovo ono, pa sam odlučio, Daniela, u svakom slučaju, ili će krahirat ko prošli put? Pa sam onda u subotu ponovo snimao i u subotu je bilo još hladnije i zaista sam se smrzao zadnju scenu, nisam uspio uopšte napolju da govorim. Iduća epizoda kad bude oni grešaka pri snimanju onog svega, to već, uključit će i te zadnje scene
od ove epizode prošle, kad sam se smrzao i kad mi je vilca, ono, ne mogu reći uopšte ono što želim da kažem, tako da je baš ono, smiješno meni bilo šta se dešava. E, Krule, pozdrav. Evo je Emira, malo je se uključio. Tema je senade da se, evo, svi javljaju da je hladno, tako da, evo, malo da se zgrijemo, neko uz kaficu, neko uz kuhano vino, neko uz, ako ima šta da grije, jel, jače, tako da, što kaj rada, svak se snađe, evo, ja ću kafu dobiti. A ovu sedmicu, dobro, mislim, generalno ne smijem, ali ovu sedmicu trebam, eto, malo radi kontrole, da nešto sad ja promijenim skroz zdravo pa da dobijem nekakve bolje rezultate, nego trebam na neki način normalno i da jedem i da spavam i da radim sve ostalo tako da bi dobio nekakve rezultate koji odgovaraju prirodnom stanju. Tako da ne bi bilo bi bez veze da zbog ne znam neispavanosti ili nečega dobijem onda pogrešne rezultate u tu drugu stranu. Tako da, evo da vidimo, dobio sam sliku kako izgledamo. Pa dobro je ovo, vide se ova slova iza mene, super. Malo smo tim bojama, ali bože moj. U Švedska ima zdravstveno osiguranje, jednako košta i privatno i obično. Prijavim i redovno, i međutim interesuje me zaista da što prije, a nije. Nije neka, nije skupo, mislim, relativno nije skupo, može se uplatiti, tako da nije problem. Pozdrav za majku, Azru. Dobro, ugrio se jutro s toplom jaknom Senad. Meni je auto parkirano u blizini Plave vode, evo ko zna, znam da volim BiH, zna je ova ekipa okolo. U svakom slučaju vidjeli ste Plavu vodu, ima onaj moj video o travniku. To je zaista jedna voda onako koja je u pol ljeta hladna, jedan dobar klima uređaj ljetni, zim je također puno više ohladi, tako da ako je recimo službena temperatura u travniku minus 9, meni auto na minus 11. Ja ne znam da li me vidite. Se vratio nazad. Nešto mi je bilo da je nestao siguran, da li me vidiš. Tešan se sledio zadnja tri dana, rijeka Usora zamrznuta. To je baš dobra temperatura. Danijela potvrđuje da me vidi. Malo je nešto zabagovalo u momentu, ali vratilo mi je ponovo, tako da... Gdje je ta kafa? Pa Dada pravi, ne znam ja gdje. Dado, pitaju gdje je kafa. Jesi li tu na vezi? Fakat je 24 minute. Znači, prošlo je bagovanje, ok. Šta sam pričao ja? Nemam pojma. Eto, ako je kad me zbunite i onda ja nemam pojma šta se dešava. A ja, pričao sam o temperaturi, bravo. Ado, pozdrav, da si druže. Evo i Ado isto tako je Auslender, jel tako Ado? Jel se tako kaže? Ako nisi zapratio naše Auslendere, oni prave priče ljudima koji rade u drugim zemljama, o našim ljudima koji rade tako u inostranstvu, pa eto, zapratiti i kanal Auslendere, a možda i dogovorite da napravite neku priču. Kasni, pa džaba. Mislim da ovo nije do kamere, mislim da je ovo do interneta. Što da se prepadnem? Mislim da je ovo do interneta, jer cijelo vrijeme, negdje od 8 sati sam radio test. I baš je hodo između 5 i 7,5 upload je hodo. Znam da mi 5 treba minimalno da ide, tako da je ovo možda... ovo je možda sad bio mali pad interneta, ali dobro, stabilan je. Evo nam Indoline Lašvi. Jel to da se prepadnem? Pozdrav. Je li Oliver ili ste obojica tu? Dado, zovu te.
Pa evo, Ado, nemam pojma u stvari, probaj promijeniti rezoluciju, evo, svi su već to nešto malo mijenjali, pa su popravili, pa nisu popravili, pa eto tako. Skupo. Zna se kako idu narudžbe. Internet me zezam, malo moram vidjeti se opet. Je bilo na trenutak mi javljeno. Moram vidjeti sa Oliverom kako on uspije da ima koga trebam nazvat, koga trebam prepasti. Vidim Jansu da prekide, da? Aj potvrdite mi jesam li ponovo live. Marija, dobro večer, naravno, samo izvolite. Super, ima nove ekipe, drago mi je da se ne koristi niko, oba mobitela su nam na podacima, ali nešto se dešava, ja sad ne znam šta. Kako ćemo? Gdje ćemo, kako ćemo? Evo ovamo ću. Ja ovamo, kako ćeš ti? Stigla kafa. Kočim pa, ne znam šta da radim. Morat ćemo baš ovo ne velja ništa, pa vidi kolika sam. Pa ja ne mogu ovako sjediti i neću da sjedim ovako. Misliš da je do toga? Pa sigurno, ovo ti do kamere. Znači kažu, kamera još 5 kila. Znači, ljudi, malo sam ovako, pa ja, iznenada sam mu došla. Ono, čekaj, baš čekaj, da si... tako, ajde, finos, eto, da si u centru. Ne znam, Ado, šta se dešava, evo, ja sebe super vidim. Tako da, ne znam, ja kad sam gore gledala u stanu, šteka, onaj džemper ti sve nešto ovako, neki... Vibrira, ja. Bože, ubit ću se. Reko, ne može. Pozdrav, daleka Švedska. Ljubčica, ćao. Pa dobro, evo, ajde, nekako. Prosto ako se previše derim, ja nešto, kod da sam ogluhla, pa samo sebe ne čujem. Dadimir, pozdrav. Imam sebe dobro igra. Dobro, pa to je to, ja. Tako to ide. Elkerinja, dobro veče. Svi se žali da je hladno, kaže Elkerinja, sunce kod nje. Kod nje prelijepo dole. Super. Morat ćemo mi tamo da se... Ja. Sreća, ne vidite me ove debele... debele priglavke. Pa ne mogu. Pozdrav za gostom kadru. Ko tu? O, Jess Prikašta ima. Produkcija Smajč. Lepi ste, hvala. Misliš zajedno ili samo da? Neobično mi sve vidiš. Morat ćeš ti nešto drugo preći ili se vratiti na ovo. Pa nemam pojma, pa vratit ćemo se na ovo, nije problem. Simono. Meni ovo sve nešto neobično. Ovo je baš ono. Aha. Dok se ne naviknemo. Tako da. Sad kod tebe Dada vibrira boja. Da idem promijen džempe. Ogluhla gospodine, šta je ogluhavila? Godne gospođe. Kako je bar godine, ja sam tu rekla da su godine, samo broj, samo nećemo broj, godinama. Jako hladni u Požegi, specijalan pozdrav za Požegu, zadnja epizoda koju neko sam uradio. Neko je baš... pa sigurno nam se neko prikopću. Moguće. Zadnja epizoda je baš o služenju vojnog roka u Požegi, tako da, eto, Marija, ako nije gledana, mada je to čisto ono vojni rok, nije baš nešto puno o Požegi, ali vrlo rado se sjećam izletišta Velika, vrlo rado se sjećam, eto, nekadašnje, to nisam spomenuo u videu. Da se ja šti, rada sam, pa ne, šta ću da idem promijeniti, Jack? Mice presvuci. Moraš u tamnice. Interesantna je priča za Požegu. Evo mi moje Zuzi. Ljubim te, Zorijeta. Odo promijeniti, zaključat. Vraćam se za sekund. Ajde, dok ja ispričam ovo na brzaka, kad sam već napomenuo, kad me je Marija napomenula za Požegu, to nisam spomenuo zato što nije bilo vezano za temu, jel, borba sa obukom u JNA, ali sve fotografije tih godina, 80-ih godina vojske, je radila foto Dada u Požegi. A mene, evo, to ime Dada prati kroz čitav život. Dobro,
Evo, Dada rješava problem šljaštanja. Onaj video u Muči si danas snimao. Ja sam prolazio kroz Muči, meni je to bilo strašno interesantno ime. Evo, evo još. Dobar dan. A vidi ovo, e. Opa! Jel vam ovo poznato? Ajde. Dobro večer, dragi gledalci. Dobro nam došli uživo na Emirov live i smo onako upali nenajavljeno. Ne samo nenajavljeno, nego počesto. Ja, dobila sam, vidite šta sam dobila. Ja vidim, pije se kava ovamo, rekao, ne znam nikad Emir zvat na kavu. E, pa, Dada pravi kavu. Dada mora zvat na kavu. Čekamo vas nikad. Nego li nije naučio na kavu. Nego? Na nešto drugo. Ma ne znam, ne smijem ja. Ne znam, nemam ništa. Kako imam vino. Kako nemaš ništa? Imam samo vino. Idi nađi. Idi roti. Znači, tu si, ti ovo, se sakrio. Ovo je ovaj, što kaže Auslender, nemoj se prepasti. E, da vidimo šta se dešava. E, došli smo malo da vidimo šta je sa tim internetom. Evo. Ako ništa, onaj, ako ništa da se družimo i bez live-a vamo. Pa, može i to. Vino ili kafa? I ne mogu. Ja ne mogu imaš ništa. Imaš ono flašu kao. Ma ništa, mi ne možemo, mi smo došli samo na to da se podužimo. Ništa ne treba. Regal? Ja. Može. Češ što od... Pa ne, jednu, ali samo jednu. Pa eto ja jednu, ti jednu, ili jednu. E, da vidimo vamo, ko je sa nama, Sena, bo gdje si Senči? E, vidiš ti. E, Senči je rođen dan u pet. Koliko mu pjeva? Au, Senči, jel dolaziš u studiju, ja sam Senčija pozvao, brate. Ja rekao je da će možda stići. Evo vidiš ti, jel krnjo vamo. Mi smo podijelili na našoj zajednici da smo rekli da idemo kod Emira malo da se... Još ti nisam vidio. Da, pa nisam vidio, sad sam tek podijelio. Aha, ja sad tipu tu, sam podešao. Tu, ali ne možeš ništa, kaže. Je, pijem neke tablete, moram se malo povući u ovo. Ali vidi da nam je dobro došlo što sam ovu montirao sad. Ne bi stali na ovu. Ne bi stali se kada. Morali bi jedan po jedan se ono, znači. Ovaj, evo da vidimo vamo da li nam, bilo je malo štekalo, ne znam sad da li štekalo. Jes par puta mi je. Evo ne šteka sad. Sidi ovaj, nema pozitivna energija. Izbalansirao na. Ja, što ne pustiš ti sve malo muzikice kad ovako radiš na energiju. Šta ja znam, rekao za glavi će. Neće, vamo, misliš? Kaki, pa ja garantiram ako za glavi. Kaže, daj Oliveru rakije, iznesi, propisao mu doktor. Znači, da se gleda. Otišla je da potraži. Je, šta je večeras tema, vidiš, 51 vese diže taj nivo. Šta nam je večeras tema? Je ajde da mi razbacimo. Tema je da se družimo, da se ne smrznimo. Svi se smrzni. Samo El Kerinjo kaže da mu je sunce. Ma kak Švedska, je? Švedska nam se javila, -17. Senat se javio hladno. Mirsad se javio iz Amerike, pada snijeg, kaže, potopi. Čuj. Zatrpa. Pa hladno i kod nas, ne znam koliko. Rada u Čačku kaže da i onda se ovako družimo da se ugrijem. Aha, ja vidiš ti ovdje, kaže Sena, ne mogu sad doći kada se vratim, moram u izolaciju, tako da mi firma ne dozvoljava. Saba, pozdrav, Saba. Senči, evo ti imaš bonus, onaj kako dođeš, tebe tvoje mjesto čeka. Jesu. Sa nama je Vilim, pa Vilim se nikako ne vidi kad je tamo onaj, kako se kaže. Ovo je prvi live da se ovo vidi. Ovo je distira prilika. Baš, uvijek je nekako iza kadra. O, mogu ovaj otići tamo iza kadra? da, ja. Kako se navi... Kako će ovaj setup ovako? Ubi uoči, jel ne? Ja mislim čak da trebaš nazad, da nema potrebe da ti je toliko vizir. Viš kako smo bijeli. Pa jesmo, ali ja probu ugasti, pa onda ju kažu tamo. Ne ugasti, nego odvrat nazad. Ja, pa to sad. Ali to drugi put. To ništa ne smeta. Sad ne smijem ništa dirati. Kaže, kod nas u Zenici hladno, plus grijanje nikakvo. Ko nam je tu, Džansu, jel? Pa ja. Aha, je, skinuo se naočale, pa zato imam problem. Očuje. Pa ja vidiš. Koja je dioptrija? Ovo ti je... Ma ne, izgledaj u mene. Da je otvorio. Oh, daj da vidimo vamo kako je. Ja, pa ovo je šteta otvoriti. Nije, kako to je šteta čuvati. Pa sad, se u vitrini drži, ja ne znam. Ovo je čekalo nas. Vraćamo i kutiju vitrinu. Tama. Kaže, ovako, Tuzli je beautiful. Znaš što je engleski? Znam. Droba si. Isto domaći. Ja imam problem. Sad možemo ovo zapivati, kaže, da li kaže. Pa ovo. Pa stvarno vidi ovo što... Jest, to Vilim će se snaći, ne bojim se. Ma Vilim je on ti ove regale, ja naviko jedan. Sad možete malo i zapivati. Švedska jako zapiva, to je fajro. Otvore, e, sad će nama naći Emire. Jesam će iznenađenje, baš ono, bahuli su ono, pravo. Naći nam malo muzikice, znači ne boj se, neću obor stream. Nikakve. Ako obori, ja dajem svoj kanal tebi. Eto, ne, kao, nikakvi, kop se snašao sa novim kanalom. Percu Puć.
U stvari ne znam, ovo je tvoje live, ja sam, neću da budem... E, ajde šta god, hvala. Ne, ne, neću, neću ništa. Ekipca je ova, ekipca je, skoro pola je ekipca ista. Pa zato kažem, znači, ali ovo je tvoj stream i mi... Evo nam i Tome, Tomo je član Tomislav, ovdje Tomo, na kanalu. Ajde, živio, ajde, živio, brate, da ti je sasnećam sa ovim novim kamerama, gledaj ti opremim. Pa, borimo se. Opasno. Živjeli, dragi gledalci koji pratite Emira Ticu, a i nas, to je sve jedna tista ekipa. Haman je ekipa dosta ovaj, zajednička. Jo, Emira iz ovoga Bog priča. Isto pravi. Jo, evo, ovo je Bog poslao i nas i njega vamo danas. Pa da je duže staju iz lapiju. Bi, kažem ja, taman je. Đurđa stalno maši. Šta mu kaže Marta? Marta Vukadin, pozdrav, dobro večer. Ljubim se, boji da ne mačka izašla. Imamo mačku u stanu, dobro si Marta. Smijem li ovako, neće se ti ljuti ako je ovako malo uvijek. Smiješ, ne znam hoće li se Vilim ljuti. Ili gospođa Zdenka. Kaže, Krule, ne možem, mora Željezara da to uradi, nema, a to je opet oko grijanja. Ja. Potegli smo temu, u stvari ti jesmo. Potegli temu grijanja. Pa jest, na šta? Na što se ti ložiš, Emre? Pa, čekaj, jesam li napisao? Gdje sam napisao? E, ima tamo ona neka web stranca, pa hoće da snima priče o ljudima koji tako voze auta, jer je automobilistička stranca. Ja se prijavio, poslao scenariju svoj za film i onda sam samo jedan uslov stavio, da suvozač mora biti plavuša. Čuj, pa redje. Kako kaže naš narod, plavka. Plavka. Kaže, Emre, večeras brojka raste, nikad više na live ljudi nije bilo. Olivera, ideš li sutra u mačkare? Oliver je krenuo. E, jel imaju mačkare sutra u Novom Travniku? Mi smo radili s dječicom malom. Vidio sam to da ste radili sa mladnom. I ovaj, ja kažem, jel imam volio bi da idemo i u Novi sutra da malo to uživo. Ako bude. Ako bude. Emre, Valentinovo, jučer. Evo mi i Bađe. Ko je Bađe? Vedad. Vedad. Valentinovo, Emre, ići. Je, mali, jesi ja. Vodio lijepo dano gdje? Nisam. A sram te. Nisam, a znaš zašto? Zašto? Ne, ovo, sad, ima ovdje ekipca ovaj, koja ovako smatra da to treba da se radi svi 365 dana, ne samo jedan. Onda mi to dođe kao alibi kad baš taj dan, ono, znaš. A ma nemoj se izvlačiti. Ajmo rekao, taj dan nećemo ostali dan oći. 100% gospođo. Ja sam sa svojom gospođom sam otišao na večercu, kaže, idemo sami ko momak i cura. Pa postavljao sam ja kad sam ja išao na večercu. Ali Valentinovo daš, ruža, pa zvoni tu. Pa dobro, e, ja sam govorio da u mene supruga ne voli cvijeće. Ja, nego pokloni ruže, da ga radi jednom ružom pogleda. O, pa gospođa, ne mogu da verijem. Ali eto, ovaj sa regala i ostalo. Bolje da mi da 100 maraka, bolje se obradujem nego ruže. To je ono, kaže, ko poklanja ruže, ko stavlja ruže ispred moga. Jes. I ovo, ko to pjeva? Sad ćemo naći ko pjeva. Sad ćemo da vidim ko to pjeva. Jelena Bročić. Bročić, Jelena. Jel ostao neki poklon sjećaja iz mladosti? Moga praga. Imamo novog, ovaj... Možda ne smije reći. Ba smijem reći, ali eto, rekao sam. Evo ja ću pustiti malo, mogu? Može. E, malo onako je življe. Ako obori, ja dajem svoj kanal. Jes. Činim se da je Danijela... Danijela, ja mislim da ovu rečenicu prvi put doživljavaš. Ja ne znam, goste, molim objašnjenje. Ko to pita? Objašnjenje, petkom u 19.30. Ma nije, nego smo mi iz BiH Telekoma došli da popravimo internet. On je monter, a ja sam onaj što nosi kablove. I ručno gure. Eto ga. Eto, je li ja nam noći? Pa jesu. Zašto je, vidi Emre? Evo, Dadimir, isto, vidiš koje probleme čovjek sa cvijećem ima. Doveo ženi ružu i kad obla nije. Pa ne znam, pa je ruža lijepa stvar. A ne, doveo čirik. A doveo ružu. Medeni, pozdrav. E, Medeni, dobar naziv, jel te kad ovako, kako se zove kod tebe sutra? Dada. Dada ti kaže nekad, u Medeni. Kaže i drugi. Kako? Nino? Nino. Nino. Čuj, koliko godina si u Vlaku zadao? Pa, pravili smo srebrni pir prije u novinu. Jeli? 25. Wow, je li ostala ona žar i ljubav ista kao pir? Ozbiljno te pitan. Ozbiljno te. Ugljeno. Ja, Bilene. E, znaš šta, mi smo imali običaj jedan,
ona bi počesto, nije počesto, ali recimo jednom u 3-4 mjeseca, promijeni boju kose, promijeni frizuru, nešto. Pa kaže, on sviđa mu se crnka, a ja odmah se opada. E kakve ste volio, crnke ili plavke, recimo? Pa, navikao sam se na plavke. Kako paziš, šta? Ne, nego ne smijem, Ercino, ne znam smijem li javno ispričat, šta mi je ovaj... Je, Rajel, vam preglasna muzika tamo, mora sam ja previše telefon stavio blizu. Voliš li ti ruže? Evo i mog Dine, evo Marija, Konta, pozdrav. 68 nas, kako je to ova? Vještica. To hoće da ugljepala. Nosi macu. Maca ništa. Slobodno stream, ne treba bolje, bit će sve, aha, 3,5. Ba, radio sam speed test 3-4 puta prije početku, pola sata, imao sam između 5,5 i 7. A evo, mi smo bili na 150/10, sad idemo od petka na optiku od BK Telekom. Mi smo na Telemak, prebacivamo se na BK Telekom. A 10 topovu, da? Da. Ja imam 7. Ma da, ali to ali je stvarno variacije različite. Mi idemo sad na optiku gdje smo dobili od Telema, od Telekoma, vidite na Telekoma optiku, 150/50. Evo, idemo da. Sad možeš dva puta kod zemaljske kugle obici. Da ne bi on dobio strajk od YouTube-a zbog muzike. Ako ga mi ne dobijemo, neće ni on ga dobiti. Svakog petka mi to puštamo, pa evo, da istestiramo i taj Emirov kanal. Emre, ako šta bude meni na dušu, daš ti ja na drugi kanal, hajde. Ništa, ma riješit ćemo, hajde, nije problem. A, Oli, kad ćete... U kačketu, kao student. Jest, nisam onaj frizuru nabacio. Smrzo se, fino. Jednostavno, rekao da malo budem ja modiran, jer lijepo je biti nekad i u kačketu. Dolina ima 110, evo ga vidiš, znači treba još brzine. Evo, Marta kaže da nam Vilim stalno šuti. Vilim je? Pa da, reci nešto, brate. Nešto. Nešto, reci nešto. Šta će mi, znaš šta ćemo najbolje kažiti uživati? E, Igore, pozdrav, moj Fordaš, uključuju mi se i Fordaši malo, znaš. Šta ti preferiraš od ti auta? Ja ti vozim evo 4. Forda sad, to je već, koliko, 12-15 godina, od 2008. ja mislim. I kad budeš mijenio, opet? Pa ja mislim da više i neću mijenio, da je to. Pa nije, što, šta će mi? Ma dobro, pa vidio 70 nas, ma to je fijan. Imam ti ja sliku onaj sa Fordom tamo. Obavezno bacajte like na stream, zapratite, šta bi ono, šta se na jaz govori? To članovi, to nešto. Ja, postanite član Emiratice. I eto. Imam ja članova, nevjerovatno zvuči, ali tako. Naravno, zašto ne? Zašto ne? Da vidiš, to je, moram reći da me tu daleka Švedska tražila od meni i nagovorila faktički da uradim. I ona je prvi član. Što će te reći, Emre, da se ja udebljio malo? To je zbog kamere. Dakle, Dada kaže, rekla mi da se vrati. Kad Vilim snima, onda je ovako uvučen stomak, znaš, kad ja sve stiča. Ja, on čuva kadar do vode. Dane, pozdrav. Znamo kako ne smije. E, Miroslav je tu. Miroslav me je neki dan kontaktirao malo oko svog kanala, pa eto, dao sam mu par savjeta. Što sam ono učio ja od tebe, pa sam malo rekao čovjeku, uvijek se to malo vrti. I ja tu mislim da će to fino krenuti. Evo vište, Miroslav kaže pozdrav iz Vrbovca. A ja sam ti u Vrbovcu, imam ja tetku u Vrbovcu, živi, znaš. I sad iza kuće je ono kukuruzi. Ma ja 100.000 doluma kukuruza. Kad ono avion leti, jednom, dva, tri puta... Kad imaju taj mali kao sportski aerodrom, onda ja odem tamo i kažem, evo ja bih želio da se vozam, pa može, eto, kao, evo, nažalost, bila je se desila tragedija, prošle kao sedmice, poginuo i pilot i ovaj što je se vozo. Ja se ono u momentu predumislim, neću više, ne smijem, a rekao doći ja drugi puta i nisam otišao. Znaš kako sam ja imao straha da bi ona, ali što sam letio u Kanadu, to je bilo ono, znaš, jer da se nam govorila, ako se ne smirimo da će nas istirat napolje da se igramo, jer smo imao 15 godina. Ali prije nekih 10 godina odem ja u Kaštele da se nađem sa kolegom i naši se dole nismo se vidjeli 20 godina, ovo ono, i sad ispred njegove kuće tu je, nema plaže, nema turista, nego još kao šetnica neka, ali more, ko gledalo? I naravno ja skočim da se kupam. Samo što sam otplivao nekih 30-40 metara, nisam previše, nešto tutnji iznad mene, čovječe, ubi,
Ja diže glavu, a valjda je tamo sa onog aerodroma avion poletio. Vidim lice pilota i ja sam osjećao da on pada na mene, a nema trčanja u vodi si. To je strah, živi bio. Drugi put plaća rundu u Vrbovcu, evo imamo poziv za Vrbovac. Nije ništa više, gospođa, mi smo skromni, imamo, vidiš, nije dobar internet. O, evo nam i kamion na putu. Ne kod tebe, nego je u... Vidiš da nema mreži. Ja. Ali vjetar puši. Evo nam Mirsa da Purića, pozdrav. O, vidi, taj Damir, evo ovaj ti je. Evo Damir, hvala za viski. Živio Damire. Živio. Damir je inače iz ekipe Doline Lasvi. To je taj momak koji pravi reklame za pjevače koji dolazi. On pravi banere, on je zadužen za vijesti, jedan vrhunski dizajner, jedan veliki drug najprija i kolega i drug, sve jedno kako zove, pa onda jedan dobar majster. Evo vidiš, po volima on došao. On onda kaj da plati za nas, za svaki slučaj. Mora smo bez novčanika došli. Pozdrav, znači imamo sva trojica Mirsada. A evo vidi, kamion na putu nam je tu s nama. Mirso, pa on vozi 24 sata. A tu čovjek. Evo i Mario šalje. Sad ja znam što oni hoće, da mi živimo. Ja, ekipa je da sve kako on nas. Živio Mario. Samo, kako ne nestavamo ovoga. Čekao ćemo moj da proradi, če je moj? A? Ma nema veze, obor ćemo, onda ćemo ga spustiti. Ne, imam ja onaj podatke, vidimo, možemo li tako. Ali nema, ja imam ovdje, sad mi je stalo skuvat. Ne, ja sam isključen sa ove mreže. Samo šta da tražim? Tražiš, evo ja, ostaviš, ajde ovako. Bor se sad ti, veliki ekran, dobro vidi se. I dobro je. Evo i Rada sam kaže, nigdje internet nije i ona se bori sa internetom. Pa jes, pa to je, do sistema je, nije ono baš... A odakle Rada sam? Iš Čačka, Čačanka. I kod nje je tamo. Ja, i kod nje isto. A onda je to nešto svudje. Ajla, čao. Evo i Zoran nam malo kasniji, ali je tu, Zoran Radulović. Hoće, težak je. Jesmo šta preskočili? Jesmo, vjerovatno, malo smo i propustili neku porkicu na brzaka. Oli podmozo grlo, vili nije, pa čuti. Oživili, podmaže. Oživili. Živio. Živio, živio. Kako kaže, kod nas živio, oženio se. Jes. Ej, skoliko se ti oženio? Govorio si ti to meni kad smo snimali. 28. A dobro si ti. A znaš zašto? Ja. I otac se moj oženio u 28. Vidiš to lijepo dijete ima. 100%. Kada će Mirza biti u gostima na Dolini Laše? Ko? Mirza Šut. Uskoro, malo nam je gužda sa tim pjevačima, onda popišemo ih 2 mjeseca unaprijed, pa onda jednostavno. Ba ja što sam propustio, gdje se nade, ponovi šta ću, vidiš da su... Cijeli dan problem sa mrežama svugdje, satelitima ovo je na globalno nivou, pa je... Pa moguće da i to. O, 74, ovo vidi ovo. Iako bi bilo više, ali nam pada internet, zato panovi. To je se nama desilo u petak. Evo, Kristijane, pozdrav. Evo, kutrnu nogama. Ja, pa malo, jel de? Pa nije zato sam ja runo. Pa nije lada, ma kak je lada, mamo, ima ovaj regal. Pravit ću ja bolji studio, samo dok malo. Ovo je super što. Najljepša je pozadina ozada. Vidi, imaš neke slike? Imam fini malo slikićice. Ovo i Ford, je li ovo Ford? To sam dobio sad lančija od ovog kolege što mi je donio GoPro iz Švicarske. Donio mi je to na poklon. To je inače onaj kolekcionarski. To ti je dizan 91. sa relija 1000 jezera pobjednički. Baš lijepo. Jer je kod tim tako forama. Kaže, legenda, savjetima, pozdrav za Dolinu. Pozdrav Miro! Opa. Dobro, neš ništa srušt, ne boj se. Nič, pa ja gledam onako da stane. Ništa, samo pričaj. O pričavom, ja ko može pričati, onda možemo mi. O nas dva. Yes. Bili malo kasnije, ali pa, Vilim, on će, ne, on će uključiti kad mi ono... Znaš šta, Vilim ima problem, on kad potegne goriva, razumiješ. Ja? E onda ja ušutim, onda on priča. Pa to, mijenjamo pa to se. Je to. Mijenjamo ja. Se. Jer mene obori, ja pođem kunjata, onda on se raspriča. Ali dobar je. Dobar, kažem ti, ne prži, ne prži, ne prži, ne prži, sladi. Pa ja znam koliko mu 2 godina, otkad
to pa kad ima godina, onda i valja. To je za posebne glasne. Svaka čast, svaka čast, Zlato. Je, je. Zoran Radulović, lijepo nas vidjeti na okupu. Pa eto, nekako da i dadam, ali nemamo stvarno ono prostora više. Pa nećemo mi dugo ostati naš, mi ćemo neka malo sad biti, mi odešmo. Neka vas. Mi malo budemo tu i mi odešmo dalje, čisto smo došli da te malo podržimo. Kaže, jel Krnjo će nas pada, rekao, moram, Krnjo, zašto ne? Još da je bolji internet, da nije do ovih naših mreža. To ni nam je redno. A gospođa, ako bude galavna, reci, oprostite. Oprosti, gospođa, Zdenka nije do njega, nego je do namještaja. Evo, evo Zdenka. Evo Zdenka, ili ima slab signal dok dođe do sebe. Oprosti, gospođa, malo nam je skućen prostor. Yes. A dobro, tamo se raširilo, nema. Jes, jes, Ado, imamo dosta ljudi na čatu. Pa takav je Oli, on zagužva i onda to je to, nema šta. E, ne pita tebe šta ti slušaš, mi smo možda mogli pustiti nešto što ti slušaš. Slušam ja slušam ja ono što rekla, ti puštaš, ja slušam. Eno, pričao sam malo i taj neki stari ju rock, malo i stranih. Ja od rockera, ali staviš, sam volio Šabana Šaulića, Sinana Sakića. E, Sinan je zakon, to bez dalje. Ne znam, klima još od stari rockera. Imaš ovaj. Kod mene ti žena voli rockerica. Kod mene žena voli rockera. A ja sam opet teški narodnjak, šta ja znam. Ja sam ono, ja sad već ono, znaš, na sve strane sam krenuo. A gospođo Dado, vi što slušate? Sve. Ozbiljno. Ja ti moram jednu anegdotu ispričati, evo sad nek čuje čita svijet, kad je to već ispalo na naslovnoj strani, šta ću sad ja? Ja. U jednom može objektu, me sramotiti. U jednom objektu je bila muzika, znaš. I onda je ona sa Armelom otišla da malo posilju s prijateljicama, ovo, ono, sve. A ja nisam na tu živu muziku, slabo sam ja tu išao. Vratila se kući, sve je super, u stvari otišao sam ja po njih s autom, to je bilo dole u Vitezu. Vratio i kući, sve je super, mislim, sutra mene Armela zove, idi pokupuj na ekspres, sav što ima. Je li ekspres da dobiti? Da. Rekao, što bo, ona ima hiljadu novina. Kaže, ispale smo na naslovnoj strani, a one su se popele na stolcu, pa s Mirzom Šutom zapjevale, onda je to novina Rusiko, pa ispalo dvije djevojke su skočile, otele Mirzi mikrofon, skinu. To je drama na cirkus nastoji. A, da, da, bo. Tako da, ali u principu da vidiš kako je rako. Da, da. I ona i Armela. Mlađa neće, ali starija Armela, ona tu. Znaš ti kolo igrati? Ne znam, ja znam gledat. Kako ju vidim. A ne znaš igrati? Tako sam nju vidio. I ja ti sviram harmoniku, ali isto kolo ne znam igrati. Ja bi stvarno volio da naučim kolo. Ali evo, sad je već sam stariji čovjek i onda je gotovo. Sad ja ne mogu, i ono što, da sam znao ovo, ja sad s ovim kilama ne bi stigao. 10 godina, da, dobro. Ništa je. Ne, on sad dolazi u krizu srednjih godina, znam. Sad će tek biti belaja sa njim. Pa krenuo je lagano da. Ko sa mnom, što je bilo. Da, odpada. Ali eto, ajde i zapjevalka. Dobro, od Silvane do Nirvane, evo ti Armela, to je. Ja. Čerka. Pa dobro. Bili me deres neku. Ajde, Vilema, evo, sad ćemo. Eto, pa ja još malo. Ajde, Vilema. Evo, kaže Armela, nikad više nije ušla u taj objekat. nakon objave u novinama. A dobro, to je tako bilo, Bože moj. Ma naravno. Kaže, ja nešto konkretno da pustim. Inače, šta ja znam, meni je to nekakav običaj kad je dobra muzika da se na stolicu bar popne. Ko? Pa, mislim, gledaoci, slušaoci. Olivera je za drugi live pripremi za mene busovački bećarac. Aha. Ane, ne zna to svako otpjevat, busovački bećarac zna otpjevat Dejan, ali imamo u planu baš da radimo u subotu. Krčevljani, u stvari pjevačka skupina Krčevljani i Dejan Čeko, pa ćemo vidjeti. Ja, one tematske, da ćeš raditi tematske te neke epizode, baš ne. To, potom je tako. Ma šta ja znam, ajde radit ćemo, kontali smo da radimo posavsko veće. Ma ja, eto, znam da si pričao o tome. Pozdrav iz Italije, Adise, pozdrav za Italiju. Kad budemo dolazili u Požegu, ja znam gdje je velika, tako je, gore smo stalno išli, pa no vratit ćemo. Marija, ja imam želju da dođem u Požegu, da malo baš ono posjetim ta mjesta gdje sam služio vojni rok. Tako da dogovorit ćemo se, to je super.
Znaš šta će te vreće? Mila pita gdje je burek, ne, pa nisu se gosti najavili. E, da smo znali da će biti. Mi smo fino večerali, spremili se, ja sam znao da ti danas ideš u živo, reko, vidim, idemo tamo sada se reći. Znate ste, stvarno, evo, ali držim se. Šta? Iznenadli ste me, ali eto, držim se. Opa, ono, dobro. Pa nije zbunjola i kad naš, ono. Zato to, vidim, a to ni meni govori. Parku, kaže, siđi, ovaj. Bez vrede da, kaže, sad će doći Oli, vidim. Ali kaže, ništa tati govori, to nema pojma. A tamo Toni piše, kaj nemoj se prepast, reko, evo mu nešto, Toni nagovješta. Znači nije mogu da prešu. Ne, ale, Toni ne more čuva, tu se vidiš. Ajde se, bit će gradačac brzo, dok s malim hrustom dogovorim, rekli smo zajedno to snimiti, tako da ja vjerujem da ćemo već u martu imati gradačac. Jer tu, mada je tamo jezero hladno, volio bi to kad je malo ljepše, ali moramo početi malo s putovanjima, već je vrijeme. Ivek, pozdrav, dobro večer. Nije kaj je skonto. Nisam skonto. Što jezdi? Ali mogu treći da je teško ovako raditi live kad sam, ne znam, čovjek mi šta pričao. Pa ja nekako tako pričam, šta je? Pa ja mu nekad uletim. Jes, to ono. Ja, ono. Pa šta ja znam, napravim temu i onda, pa onda s obzirom da tu je, znaš, kod vas bude 3-4 ljudi pa ti ne možeš tići. Stvarno. Ne možeš komentare pričati. A ja nekako, evo mog Eldina. Pozdrav Eldine. Ma dobro, nema to veze koliko ljudi gleda. A ovdje nekako stignem kroz chat, ono, napravimo priču, znaš. Ja. I stignem nekako da a znaš šta je kod nas? Brzo će to kad se poveća broj prestati. Mi kroz priču potegnemo 1, 2, 3 i onda više ne čitamo naše, nego čitamo njemački. Pa znam, pa jesam, na njemačku. Ja sam pregovorio talijanski, sam nisi upratio. Znači ja propričam njemački. Ovaj talijanski. Ja sam na talijanski krenuo, vidim ja da sam pobjegao gotovo. Nermin, pozdrav. Ne dozvoljamo priču na priču. Pa jest, evo, i na kraju se završio hrani uvijek. Nekako svaki live se završi ono malo. Da, ti voliš da jedeš onako inače? Pa nije. Jesi gurman? Pa nisam. Gdje ti me? Ko ni ja? Ne, kako sam bacio cigare, to mi je zaista ono. 4 kutije sam pušio. Pa ja sam... 3,5. Ja sam pušio 3 i sad zadnjih 5 dana snimam razno razne glavu, mozak, sve umalo infarktni sam dobro. Ja idem sad petak na utrošku sad. Danas sam zadnji snimak. Šta kažu doktori? Suženje tih nekih krvnih žila, šta ja znam. To ja idem kontrolu u petak. Ono je srčana magnetna rezonansa. Pa meni su rekli ultrazvuk kako ne osjetim. Sve cigare. Cigare, alkohol, brz život, tempo i tako. E to, brz život, to. I šta sa cigarama? Ja sam ne pušim više, samo sad smanjio sam na kutiju i pol. Ja sam sa 3 na kutiju i pol. To je smanjeno. 76 na gleda. Jesi to osobala, jesi? Jesam. Ova gospoda su sa doline Laše i pretpostavljaju. Tako je, Eldine. Kolege su sa doline Laše. Ajmo. Čevapi su sila poslije live, ovdje pogleda 4. put. Ja kad sam snimao čevape nisam znao kako bi pošto nisu, nisam još bio dogovorio da sponzoriram neku čevapčinicu. Snimak psovanja u live. Hranu prikažem, neću čevapčinicu. I sad kako hranu da prikažem? I pošto sam prikazao 4 različite porcije čevapa, 4 puta sam jeo čevapi, onda ljudi to... Tako, šta je znam. Evo, voli, produkcija Smajić voli pogledat, sad će gledat 4. put. Ja. Pa dobro, naravno, svaki ima svoju temu, to je jako lijepo da svak nešto donese drugačije, to je sasvim lijepo. Samo čvrsta volja cigare se mogu ostaviti. Ja to zovem tersom, ja kad sam postao ters prema samom sebi, onda sam i bacio. Da. Neću više i to je. Bio teški, bio nervozan. Pa nisam ja toliko bio nervozan koliko mi je nakon jedno mjesec dana kad sam ja A ne, nisam toliko, jes malo. Da. Počeo sam tad mahat rukama malo više, valjda ne znam šta ću s njima. Ali kad sam nakon mjesec dana otišao doktoru i kad sam rekao da sam prestao, kaj kako si prestao, rekao ovako, kaj pa to ti sad još veći šok na organizam nego kad si počinio. Tako, kaže kad si počinio jednu, pa dvije,
tri, pa pet, a kaj, sad kad si prestao, prestao... Dalje, Emine, oca ti moraš da puštaš muziku koju imi, ba, batra, batra i voda smo ti nas dvajest. Da vam testiramo, večeras neće da se da se obori stream, pošto puštamo muziku ili neće. I ovo što, jel ovo što čuje, ovaj, čujete li vi muziku? Baš, čujete li vi muziku, pozdane? Da od prilike znam, glasnoću. A sadam! Kaže, cigare ne mogu ostati, hvala. Ma ne ostavljam, nije vam. Samo smanjim. Da. Evo Jazre, pozdrav, Azra. E, tu, pa ja, malo ga. Bravo. Čekaj, možda i ovaj može malo. Ne, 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 sve kak smo dobili pravo boje. Kaže, čujem sve. Azra, pozdrav. Evo, pozdravlja nas Azra iz Amerike i vas. Miloš, pitanje za Olivera, kad će da snimi selo u Banja Luci? Pa evo, ako prvi dođe od nas dvojice u Banja Luku, rad će to. Čim bude toplije vrijeme, bili smo mi došli do... Od skoro do Banja Luke? Ja, bili smo kod Torvaraš, dola se spuštala, već pao mrak, se vratilo nazaj. Dolina Vrbasa, pozdrav. Čujem bolje da ne čujem. Ko? Čuje se muzika, Marija kaže, ugodno je, odlično. Super, ja. Dajte live-a, pričajte kad se sastanete, pa pričam. Mislim, to je to, to je live. A ja, u skladu sa temom, druženjem protiv hladnoće. Tako je. A ja. Znači, imate temu bukovina ili hrastovina. Jes. Marko, pozdrav za Zagreb. Hrastovina ništa, ja ranine, nego samo tinja. Opet je ne... Rodbini. Ko je sad? Marko. Opet i meni ne reče ovo. Pozdrav za Zagreb. Na kamik. Na kamik. Ali ja to rekao sam ti, uslov za film je bio suvo za plavuša, sve ostalo producent negira. Šta misliš, našta se ovo? Ola, ja sam onako prepoznatljiv po tim mojim direktnim pitanjima. Yes. Ovaj, pa, evo, čekam na njegov... Dado, šta ti piješ? Kaf. Pa ništa ovo, ovi regali tu. Pa, ne, mene, ona... Ma ne, mi sad ti tamo iza čoška mrneš i ne radi. Da, da voli ovako vino ponekad, znači, ja. Više crno vino. Čekaj, sad ću od nas da nazvim. Hajde. Hajde čitaj, ne. Evo, ja ću da muziku tražim vam. Pa ništa, to je to. Pustite vi švedsku grupu ABBA pa će vam novci sami doći. Evo, Švedska nam predlaže. Abu, ja sam ABBA pratio od samih početaka, to je već... Ja ne znam ko je to, ja ti znam ono, pa baš ću odlažiti majka. Slavije čuje muziku. Zorka, motorka, sokolica moja. Dadimir, kako je Emir zaprosio mladu dok je nema? Nemoguće je to ispričat dok je nema. Zadnji put sam pričao sa jednim rođakom i on me tako isto pita. I jedno 4,5 sata sam pričao i došao sam negdje dopala, tad su nas prekinuli, bilo vrijeme spavati. Tako da je malo duža priča kako je se to sve desilo. Ali baš ono duže. U kratkim crtama kad se priča. Kaže, pusti nešto, GNR. Šta, pusti nešto, ko kaže, gdje? Daniela kaže. Daniela. Šta je GNR? A, Gansi. Gansi Rose. Gansi Rose. E, tu ćemo već dobiti... tu ćemo dobiti strike iste sekunde. Autorska prava. Neće dobiti strike, ali će dobiti ono... Ja, pa tu. Gašira online. Smijemo samo što mi volimo. Smijemo samo što je uživo kao narodna, ali već Gansi Rose i te poznate grupe obaraju. Ma ja, to ne smijemo baš. Koji viski pijemo? Ovaj sa regala. Regalni? Jes. Čivas. Tako je. Aj, momci, žive. E, živa, Dado. Tako, brate, Dado. To, brat, pazi na ono momci. Momci, baš. Ja, vrlo bitno. E, žive li gosti? Nego šta su već momci? Sokolci, ali u svojoj verziji. Baš. Ja. Pa kako, on samo od najskupnije kreće, ja sam to primijetio. Smajić malo. Mali smajić, opa. E, ali dobro radi, fino je počeo da se trudi, da razmišlja, da planira, da bit će nešto. Tata boj mi cigare, kad se nije mogao, ali kad je završio tuzi, povukao je crtu. Aha, aha. Dobro, ja sam... Ja nisam daleko tuze. Pa sad, šta ja znam, nemam pojma. Sutra ide nakon tovu polom, pa sutra vidim šta je. Ima li ovdje nešto onda moderno, ajde da nije narodna? Da, ne znam, šta ide, šta ne ide. Da, šta ti slušaš? Pa ne znam šta smijemo onaj. Pa smijemo sve što uživo. Šobana bom. Nađe neku šobana uživo. I u Sinana. Šta? Da, ono da sam ja neka vlast. Kak to nemoj? A? Niha, Galibeko. E, dolazi nam. Kad dolazi? Daj, nemoj pričati, ima da dođe kolo goste.
Mi kad nam dolazi, ja moram, ne znam, datuma ima jako puno. E, Mario, nešto ćemo raditi. Ovaj. Ajde, vidjet ćemo šta se dešava. Ajde, vi se pomarite malo, malo da jednu zapušikam samo. Ajde, ajde. Ja evo, Azra još radi pola sata, pa nam je ona odživjela s kafom. Azra iz Amerike, Azra Dugumović, javi se kod tebe ovaj, isto tako. Ajde, mi me čitaj tamo. Internet je loš, volim BiH, znam da je loš, tako je. Dobro. Ja koliko znam, Džansu tata je sad dobro, jel tako? Znam da pričamo malo. Inače i Džansin tata je Fordaš također. Fordaš, pozdrav druže. Ali evo kažem, nek si navratio malo, drago mi je. Pa šteka internet, nije do našeg setapa, nego je baš ono Maja. Dobro. Bez pušenja, evo Ivek kaže, bez pušenja. Ma hajde, ba slončimo se iz kadra. Pa ne govorimo zbog zdravlja, ne zbog kadra. Pa dobro, znaš šta, ako je smanjio na pola, to je, u principu kaže, meni isto tako doktor rekao da je pametnije malo smanjivati nego odjednom prekinuti, ali kad ja nisam taj karakter, ja ako ne prekinem odmah, onda nisam ni prekinuo. Dolina Vrbasa, bilo me pošaljim broj, zagubio im se broj. Dobro, te veselo, pozdrav iz za vas. Pa imamo mačku, a gore je Cuko, jeste. Pa ja. Čuo se kad se dolazi da laje. Pa to ti je ono što ja moram live u pola 11 završavati radi šetnje psa. Ovo je stvarno. Ma ko će znat što je? Hladno pa se iz dimnjaka dim. Jest, preopterećeno je sve živo. Evo bilo mu prilike da ga čujem, Oli je napustio kadar. Zavisi od promjene vremena, pa Džansu tako je kod mene. Ja ono kad je ovo prošli dana bilo plus 8, plus 9, pa se probudim s glavoboljom, ba nije mi ni do čega to baš. A ja mislim da to ima veze kod mene malo s kilama, s pritiskom. Ali otimam se. Meni je bitno sad u petak da budu dobri nalazi što se tiče ultrazvuka srca i to je to. O, Azra, pozdrav, hvala ti. Najviše volim ovu naljepnicu. Kad trče i kad viče go, Azra to uvijek odradi. Azra, živjela, hvala ti puno. Azra, hvala i u naše ime. Šta kaže, kao jedna baka kod Rade, kaže, Rado, moj muž ostavio piće, sam pije travarcu stomakliju. Ali ostavio piće. Rado moja, kako da ima pjesma Rado moja? A Senade, pa kasno je pola 11, ne može to dada sama. Ne, nije sad, nego Senad govori za šetanje psa. Ama mogu ja nju izvesti, nije to meni problem. Azra, hvala. A što mi se voliš ti, Cuku ili Macu? Cuku. Cuku. A Mace? Mace se ljute na meni. Ozbiljno. Hoće je grebat. Au. Boga, šta ti voliš? Ja volim Macu. Malo nek grebe. Ja veš što grebe. Samo da se ne vidi, nek po leđima grebe. Uvijek sam ja. Dragi gledalci, nemojte zamijeti na mojim onim onako vragolastim pitanjima. Tebe nećemo pitati. Nemojte mene ni pitati, ja ne smijem ništa. Ja sam često puta reknem što ne smijem ovakvu live, pa ono posle ponos dobim. Evo nam Ivica iz Zadra, pozdrav. Ivica se bavi malo, ne znam, znaš li sa tim snimanjima, dronovi, svadbe, reklame. Ivica, tako. Ivica Zadar, IP Zadar. Ne znam. Nisi ovaj upratio. On mi je poslao dva mikrofona donacije. Tako da, eto, idući put vjerovatno ću provati preko OBS-a. Moram to malo da naučim, da skontam. Kažu da će mi biti puno to jednostavnije. To mi ti možda možeš pokazati. Ma, ti trebaš VMX se instalirati. Eto, vidiš sad to štansko selo, pojma nemamo. Ja, moraš ga kupiti, on ti duđe nekih $300. Eks. Pošto hoćeš, evo večeras dobio. Pa dobro. Malo neku noć, malo prošlo, malo. To je za 10 dana ti ga otplati. Pa dobro, to jest, ali ne znam u čemu se radi, morat ćeš to pokazati. Vilim priča, malo, ali efikasno. Efikasno, jest. Muti, ali muti. Bas. Evo. Što će u koncertu pustiti? A, uvijek ste uzira. Ček, malo da ubrzim. Evo da.
je njemu OBS besplatan i finura. Pa pravo si, Mare. Pa ja, pa na OBS, na OBS mi je Ivica govorio i malo sam pogledao, ono, vidim da, da može se dosta podesti stvari. Ja ovdje sad nemam šta podešaja. Evo nam i administratora, vašeg glavnog. O, kaže, pozdrav za vas sviju, a poseban dami. Eto, da li imaš, damo, imaš poseban pozdrav? Pozdrav. Od moje dame. E, veliko od gospođe. Pozdrav za gospođu. Moramo se i lično poznat. Eto, ali kad bude kakva rokerska grupa, kod mene... Čemo ići negdje na muziku. Kod mene ti je kontrast, moja gospođa sluša rock and roll, a ja zurka i motorka. Pa može, samo nek se drma. Pazite, Vilma Elver uvijek nagazi na mace. Macu smo sklonili, ne, pazimo macu, nećemo njih. Zato volimo mace. Da. E, zato volimo mace, pošto gazimo mace. E, kad smo dolazili ovdje mace, stvari on. Samo bježi, ja gledam što, što bježi od mene mace. On gazi mace, ja... Samo ste li ljudi potrefili? Evo, Zorane, evo sad znaš jednog koji je naglo i odmah bacio cigare, ali zato aj, sam ovoliki. Ja kad sam... Kad se me živio, je mene živio. Živio ćemo još malo zapiva, dragi gledalci. Jeste, uživo. Ovaj, ja kad sam bacio cigare, imao sam 68 kilo. Pa nije baš nisam koliko ima 60... 115. 69, 70. 115. So, ali vidi kakav, ej, 115. Već ga je upatio ali, čivati. Ali ponosno, ponosno kaže. Ponosno, pa ja. 100%. Evo i sretno udata nam se javila. Majic, šta to piše? Šta piše na majicu? Piše mu Joker. On ti inače ulaže Jokere. Joker zove. Gazi mace i ulažem Jokere. Baš. Daniela, vidimo se. Hvala ti. Oli, super, Zorke. Ma, pa, pa, šta će ja? Ma, jel Marina, jel Marina? Marina, nemoj se ljud, Boga, pa mora ovako. Pa neć, kod mene, gospođa. Sad su se rotirali mjesta. Jest. Ajde rekao da malo, onaj, da zapalimo po jednu. Ja, pa ja. Iako sam smanjio cigare, opet pušikam. Pa dobro, ja šta ja znam. Znaš što je meni najveći problem? Inače bio. Ja kutiju pušim ujutro za, za kavu. Znaš što je meni najveći problem bio kad sam, kad sam smanjivo? Ja. Što, što ne da li mogu... treba pojačavati ili smanjivati mene? Ne, ne, kad smanjuješ cigare. Žele piće. Žele piće. To ja, to, ne, to definitivno. Ali, ovaj... Moramo ga na uzdanu. Ovo prosto prekidam. Ne, ne, najveći problem bio što ja nisam znao, brojim ja ono, jedna, dvije, tri, dođem do pet i poremetim se u broj, ne mogu. Nisam naučio sebi brojati. Ma ne, ne. Brojim ja Emere ni sebi ni drugo. Pa eto, ali otprilike znaš da sam kod ti ne, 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 ja ono, hop, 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 i odjednom nemam pojma. Uvijek imaš zaliku i samo vadiš. Samo on treba ono da... Ja sam naučio mi tebe ono pjesmu, pojačaj žene i piće. Gado, je li on bio nemiran vakuma dosta svoje? Nije, baš. Čuje, Emere. Šta, pa nismo rekao bio sam ti, ja sam se u 28. ženio. Iznemirio sam se do tada. To s tobom bio. Iznemirio sam se do tada, skroz. 20 me priveo vamo i onda... Yes. 20 si vamo? A draga, da, da, pa ti sam pravo zaljubao njega. Ej, to je show bio. To moram ti jednom ispričati. To ćemo jednom... Jednom čistim. Kakva su to dvojica, jeli... Ja da prenosim, nisu oni bi na oltar došli. Pa dobro, pa ne, mislim, talenat su da se pojave, to je definitivno. Ma, pa mi smo došli na rakicu, viski yes. I tu. Mi smo mi došli sad, šta ja znam, da uzmamo neku temu koju mi želimo. Vraćamo se mi na temu te hladnoće. Yes. Pa kako zagrijat se, dobre, ti, Emine? Pa evo, ima razni način, evo, pokazujemo jedan. To je jedan, znači. To je jedan, ajmo jedan dalje. Pokazujemo. Pa, dobro, da se pored sebe. E, pa, da, ima i drugo. Eto i drugi način. Ovo je mene baš tvoje skrovac kroz. Pa nisam, jesam. Jesam, jesam. Ne mogu ja to tako. E, to rec ti da. Vilim ja smo slični, znaš. E, dobar zalet i onda to ide. Mi ćemo da napravimo samo reportažu. Idemo fino kroz, opet kroz čašiju. Ja, ti i Dada i Vilim. I snimamo mi. Ali ovaj put će Dada da priča. Ima osjećaj će biti dobra priča. Ima osjećaj da je to to što nam treba. Dobro. Pita je gosta ima li za mene poklon što sam navigirala do studija. Kad ima, ima. Aha, ja. Armela, Armela. Ima li za mene poklon? Ima, brate. Ima, ima. Evo Jemir se javio, hurem. Joj, baka, mara, znači, pojavio je se konačno moj drugi moderator.
Radio je drugu smjenu, jadan. Pa još je na poslu. Jesi još na poslu, Emire? Ma još te. Znaš šta ti, evo ja nešto pratim dok sam ovdje pa napijem. Ja? Onaj. Malo je priručno. Nema veze tu, ovo je kabel. Tu je, tu aha, je ništa, to, a, tu je ništa, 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 ništa. Ne, tu ide miš i hladnjak idu. Kontao sam da nije slučajno kamera povezana. Mora da, nije, evo, evo kamera, evo. Mora biti trivno. Reklama se vrti. Ja, ej, čuću. E, sada, e, to ako sabori strip, to zbog te sam mogu. E, da znaš. Moraš pratiti. Pa ne, ja mogu pratiti kad je tu sve. A ne, ne, ako, slušaj, znaš šta se mora desiti? Da ti kaže, autorska prava pripada je nekom drugom. Ne mora to prepati. Pa dobro. Što ti kažeš, bravo? Kaže, Sanja, Jutro Dolina kaže, vaš ne uživo. Ti, Emre i Vilin, ste dva različite. Sve u kompletu. Da. Pa dobro, to je, dobro. Slušaj. Svi smo mi različiti, jel to Dolina uživo? Eto, Haman, Sanja, da je tako ispalo. Pomiješali smo sad sve. Sad neki zabere ko šta voli. Tako je. Ja. Ajde jedna pjesma na suho. A ne, možemo na suho, ne, on harmoniki. Draga, Džansu, kako ti kaže, znaš kako ona Čača kaže? Nek ti kaže, Bog zapjeva na suho, nego moraš prvo podmazat, pa on. Jest. Nema ništa bez pomazivanja. Ništa, tako je. Zdrma, zdrma, jes, kada čim se griješ, a počinje na slovo zu, zdrma. A ja? I koja ekipa? Pa dobro, ja sam dobro, u stvari ovdje, ja ti ovdje sena da dođem najstariji. A ne bi se reklo kad se gledamo, jel da? E, aj fakat, ko vam izgleda najstariji ovdje? Ali, ali dobro, sad ovdje ima. Oli ima kapu, ja daj, kapu. De probaj. Večeras želim da budem onako, kao kaže kod mene čerka šmeke. Ja sam najmlađa, šta mi je. Koliko je te godina dada sad? Što misliš? Ma, malo. Možda 32. A, šta ćete poljubiti? A ja? 45. Ajde, dado, pa to su najljepše. Yes, pa, ja joj stalno govorim to. Pa to su sad najljepše. Ja. Hladno nije. Nije, evo imamo. Van jest, van jest. Van jest hladno, a ovdje kod nas je super. Sjeda kosa te odaje. Pa, e, pa dobro. Koga, ja, Mario? Mene, mene, ja pitu koga. A vidi ja, sad. E, sad. Pa, e, ali nije to ni do sjede kose. Problem ti je ovi reflektori ovdje. Pa jes malo oni, sve. Oni nam daju bljedo lice i odmati ko su još više boje. Ja. Ja sam inače, ti meni djeliš najstavljeno. Ja sam inače skroz crn. Vidiš, sad ovdje onako ima malo... Djelujem najstariji zbog reflektora. A materska je svjetlost kod mene, pa zato. Dobra je svjetlost, samo uzmeš žute reflektore, obavezno. I skrozi tamo, evo, do metar nazad. Ja, ali moraju biti veći, ovi su mali. Ne. Evo, Dadmir kaže, gospođo 35, ostali cirka oko 40. Aproksimativno. A, pa ja. Dadmir, hvala. Tako je. Benja, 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 ovaj, ja sam iz Travnika rodom. To je već, mislim, ono... Mislio sam da je poznato. Mislio sam da je poznato to. Ne tješi se, Olivere, ti si obijelio zadnja dva dana od tih magneta. Ja šta, brate, ja sam nasnimao magnetni rezonansi, pošto nije neko kamera ovi za snimanje. Pa dobro, malo jesi, jesi ovaj više. Ja ne znam kako taj ultrazvuk ide, šta je, ti si radio ultrazvuk, nisi? Ma ja šta sam, pa jesu, to, magnet, to je lagano nešto, jel de? Ma ja. Sam pobježe sad da mi šlafovi vide. Dobro, samo... A bila si maskirna verzija. To je da je smanjio, kaj da je smanjio, malo, malo. Pa dobro, pa je smanjio. Ko? Jes. Pušenje smanjuje cigare, to je... E, maca je ljuta non stop, znači i kad jede ona tako ima ljutu facu. Ona je tako ljuta. A boji se, šta je bilo mu, što je tužan? Nije ba tužan. Prirodno ono, mislim, to. S kontra je strane kamere, znaš. To je malo. Prošarana kosa, moja lična karta, gdje je na krovu snijeg, u kući je vatra. Aha. Ja, ja, ja. Čuj, čuj ovo. Čuj što nam sretno udata. A po Niku je ono, može se vjerovati u ovo što je rekla. Sretno udata. Iskustveno je ovaj ovo bilo. A ja. Hvala najljepše. Što ste se ba ušutli? Ajmo, ajmo. Čekaj, imam ovdje. Počeo pričat nam ovaj. Kad doktori kažu izbjegao si uzemljenje. Dobro, pustite malo Vilima da progovori. Čekaj, sad će. Sad će. Sad će Vilima. Jel on uvijek ovako ušutli?
MB, pa gledam ja, generalno gledam kamion na putu, sad ne stignem odmah, kad bude objava, nekad se potrefim u isto vrijeme da objavljivamo i to, ali stignem retroaktivno. Tako da kamion na putu je meni drag, što se tiče kamionđija, gledam ovoga Emkoru, gledam Miloša i gledam ovoga kamion na putu. Za kamionđije nešto. Jest, šlopinska je pruga pregolema, tako da. Ajde nađemo baš evo da Sanja, pozdravimo. Plava dama mi nije poznata, jel to za mene Sanja? Moja najpoznatija ovdje među njima. Jest. Što više posjediš, što više vrijediš. Pa ko Richard Gere. Ja. Šta moram naći ovo uživo, jel? Adnan Zenonović, ja mislim da njegove smije. Ma, smiješ, mi smo već raz slobodno puša. Misliš? A nije ta, ne valja. Nije ta, dobro. Koja je Bora Drljača, Milanče, Tozovac, ima ih koliko hoćeš. Evo Naka cura pjeva, ima i tu. Kaže, Vilim je duša od čovjeka, ali zato Zdenka priča za oboje. O, ali je to je tako. To volim BH, kaže. Vaja lova. Zato vidiš, Zdenka. Bože, lona pa poču. Lika, trudim se, ali... Baš ne znam se pjesna. Evo, specijalno za kolege o Emkoru, kamion na putu i Miloša iz Kanadi. Da nije gospođe bilo monotono. Ajde, Vilme, da, ajde, malo drugni. Moraš se na stolu skopiti. Ono, Vilme, dobro je zbogao. Tu ga preko... Jel to ta pjesma? Just, tu je ta. Dado, gledaš tači ti, moj ti je savjet da regal... Jelimo, kren se i prokomentiraj te prozore, sliku iza sebe, jesu u kvaliteti. 100%, da uvijek uzmeš ovog regala malo i Emiru da dodaš vama. Sretno udata, gospodin Emir, možda smo generacija, godina plus minus, odlično, znači možemo bez toga gospodine nego Emire. Super. Oli, ostavi frižider. Popio te čuvamo, ali ti ništa. Oje mene! Šta je bilo? Šta je dobro? Pa ja sve kaže... Posušio. A sve viće, neće mi popio. Neće. Ma neće, svašta nešto te svoje. I znaš šta je smiješno, mi idemo kući, kaže moja žena. Pa nemoj, Olivere, možda čovjek ne pije alkohol. Ja, kako mi izgleda, ja to počno pročitam. Ja vam strastveni ljubitelj. Gde ti naspinjam? Šta se ušutio? Čekaj, dobro, posušio, nemoj da spa. Popij, bila najbolje live, kad ovako malo popiješ. To, da, da se ne baci. Zna svojim rukama, jel da? Da, u ti majke, vidio. Sviđu. Pravilna doza. Donald? Aj, meni malo, nemoj to malo. Op, dobro je Dado. Dobro je Dado, ja vozim autobus. Sam malo. Ja vozim autobus, mi smo sa autobusom došli. Kaže, čekajte da Vilim popije jedno, pa ćete vidjeti kako se priča. Ja, ja. Ko je? Vlatka, pozdravi za tebe. Evo, Vlatka se čije. Vlatka negdje odavije, ja mislim. Ne znam, Bartulović je meni prezime poznato. Imao sam ja kolegu koji je, mislim da je svirao nešto, ali eto, ne znam. Sve, znaš šta trebamo napraviti jednom? Ja? Ovo ja, to nije. To nije. Tamo, danas ne pokrijem. Dado, preuzmi mikrofon od Emira, onda će biti veselo. Ajde, Dado, brate, ti trebaš koji razbasti. Gde taj mikrofon? Ajde, mi smo došli u gost, mi ćemo napisati Dado, Emira. Firo je napijelo, mi je kući. Evo onda. Vama je teže nego nama, Miško. Evo onda, Emine, ne trebaju ti drva više. Njemu je dobro kad se ja napijem. Jel da? Evo onda. Evo onda, ne trebaju drva više. Ništa. Ne treba ni cuko, ni mace više. Ne kradi svojim. Samo mi zatvoriš u drugu sobu. Jeste. Jel gospođa Dada inače vesela viski grije? Gospođa Dada je vatra, a ja dođem ko voda. Eto, od prilike tako. Pita. Ko je to rekao? Ko je rekao? Pita gospođa Marija iz Požege. Ma, Dada je uvijek ovako. Kaže, Dada je uvijek tako. Kaže ovo, Mario, Olivere, bili me prošetajte cuku kad pođete. Usput, jest.
Pa mogli biste je povesti, da nam malo nesveta, ga nas sad ponapija. A i ono je žensko? Da. Ozbiljno, pa kod vas i mace. Pa puno sice, ti su ženskinje. Jedino pa. Ja. Dragi, sve je s tobom. Jedino ti prezme muško. Jesu. Sve je jedan i žensko. A, svašta. E, kaže, Emine, znaš kako se kaže? Riđavi konji najbolji. Ja, znam, Jeljena, jest. Nemam ja tu vrtu, ja sam tu. Dado, samo regal. Ja ti odmah sam rekao iz regala Bog priča. Piro Gaming, pozdrav za Hrvatsku. Nema više laš čovjek. Ja mislim, sad će Jerka vas treba. A draga mama, pa šta ti je, moja mama. Što si ona nako izlupeta? Džemale, pozdrav također. Ovo je mama. Andreja. Pozdrav. Gori smo mi što smo mamu napio. Nije se mama napio. A nije još. Nije još. Kako se zove nam čerka? Znaš kako ona? Armela i Abša je stuh. Nadamo se da će biti na lajvu još jedno pola sata. Kako oni znaju kad sam ja pijana? Pitaj. Čuje. Ja, o, pitaj. Vidje sutra u novinama. Vidje sutra u novinama. Sutra u novinama. Ne, ovo pođe. Obrezivati usta. A čuj, je to neki znaci ili šta je? To, ne znam šta je. To je na granca, pređena je granca. Čuj, eto. Ne znam, Bog te. Evo, Armela se pravi da ne čuje ništa. Ajde ti, mama, popi, gdje je tvoja čaša? Evo je. Ajde, mama, živa ti, rama. Hoće mi da navijemo i Šemsu Suljaković. Šemsu. Šemsu obavezno. Ajde, ovo ćete biti onako baš neobičan live. Bolje, evo nek da pričamo neki. Ne, iskreno, meni je svaki neobičan. Ja se uvijek snalazim. Tužnim temama, ovako je baš da je zivo. Ja se nadam da našim gledalcima nije dosta. Evo, Đurđa kaže da si pravi pozitivac. Pa da, hvala. Mama, ostali ideš sa mnom u live tamo, na dolinu Laši. Amela začepi ušta, tako je. Da, da mi jesu. Otvori prozor da... Evo, Ljeljana isto kaže, pravi si veseljak. O... Pa dobro, pa nije, Armela imala iskustava sam raznih, tako da... A šta kada je traumatično? To je moj vozač, ma to je moj vozač, ma viš kako vozi ona. Jel'e? Au. I Emre, jesi ti razmišljao, ti imaš dvije cure, jel'e? Ja. Jer mislim ono. Zašto? Pa što? Ti si još mlad čovjek. Ako bude muško, evo sisani kum odmah. Znaš kako kažu, za muško treba i dvojica. Jest. Eto se! Mora majstora, mora se sabrat majstora. Švedska, shvatili smo pozdrav za čerke, vidio sam da su one u pitanju, Andreja, još uvijek ne pjevamo, jeste. Dada je ista jedna profesorca iz Travnika, vesela, pozitivna i plus liči na profesorcu. Ko to kaže? Đurđet. A Dada, šta se radila ti prije vaša? Pa šta sam radila, radila buc. Opa, to nije posao bio. A, to je društveno, ovaj uvijek bilo društvo. A, ja. Bila među ženama. Ja, hej, dobro reče. Blažena među ženom. Ljudi me, ajde malo učuti da je ostali nešto kaže. Evo reći će, naravno. Ali sretna udata. Da li je ona stvarno sretna udata ili je to onako... Pa ja vjerujem da jest, s obzirom na ove savjete koje daje. Jel? Vidim da je ono, znaš, iskustveno. Ja, naravno. Govori. Je, koja profesorca? Jest. Ja, Damir, ovo, to je naš kolega sa doline, a on isto je ovako malo... Ja sam ovo dobio, Ja. A inače sam imao uvijek ove duboke zaviske, ali ono nosiš čomo malo, znaš. Ma ja, naprijed, navučiš. Ali nakon 40. baš se ovo počeo ovako. Kaže produkcija, kaže Zmajić, jeste to pročitao, kaže zatvorite prozore, Dada će poleti. Pa kako otvaranje prozora, pa zima napolju, ne dolazi obzir. Kažu čerke da jedva čekaju da se sretnemo s vama. I mi jedva čekamo da sve postane normalno i da počnemo, da se družimo i uživo. Jest. Tako da, eto. E, prekida ponekad, šta, internet je problem, nismo mi, problem, utvrdili smo to. Pa vidim ja, rekao da je na live-u na telefonu puno više nego što je na kompjuteru. Pa ja. Ajde ti, Dado, popij. Ajde, Dado, popij, buna. Ajde, bili me u konak u mezu. Hoćeš da se ovaj čošak zavali? Ajde, bogati. E, znaš šta, samo isključim kameru, evo idi kao što. Samo se prevali.
A šta da? Dobro vam to ide u zdravlje. Pa ne, moramo se o zdravlju brinuti. Na, na tragu. Marta, zdravlje je glavno, to moramo. Da ja pročitam, ajde ti Vilimo Konak, po mezu ide live do 1 sat, Kristijan. Aj Kristijane, naprav nam uplatu, otićemo, brate. Pa ne moramo prazni džepova otići. Čio je ovaj Kristijan iz Njemačke koji bol. Jel de? Ma ja Kristijan Slišković. Prio sam uzivaj. Ili Izbučića. Slišković su ubićima. Jel de, Frika, ništa bez njene, ba, pusti ovo sve ništa nešto. Ništa od njene, to ja. A dobro je, a kako ti se sviđa ovaj moj prozor? Super, super. Jel de? A još bolje ono u prozoru. Ma dobro, na porodična je slika ono. Ma da, ti njega što se on bio i zatijeg ona dobro. Pa dobro, izvijeski. Pa dobro, moj znači ovo, ovo je, ovo je prije 3 godine snimljeno. Slika. Nije, 17. Ja, ali se ti puno povisti. Ali da vidiš moje slike od prije. Ej. A, pa je, ovo, da vidiš i ti moje pa, prije. Pa dobro, to je znajke. Kad sam imao 25 i sad 40. Olivera, imam dvije snajke. 50 godina, sretno. Eto, sretno udata, vidi. A, o, jesam ti, jesam ti rekao, jesam li dobro procijeno? Stvarno se sretno udata, ja. Svaka čast, skidam kao. Evo, Jazra te pozdravlja, čujemo se u petak na Dolini Lašvi. Pozdrav, Azrice. 77. A joj, šteta što nam je slab live ovaj internet. Draga live. Sam, hvala ti puno. Čitam vama komentare, pa moram evo vam. Ajde, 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 nije to. Pa nije to nego. Evo je Saši Čerki, kako se opet? Pozdrav, pozdrav za vas, Vegas. Večeras nema ništa od šetnje, cuke i mace. Pozdrav za Las Vegas. Evo direktno iz kasina iz Las Vegasa. A Cuko će večeras gore, u stvari nije Cuko, Juro je žensko. Pa ja. A su persane. U persane? Ma ja. Ne mogu se kod... Ne. Dragi Emre, za što dopustio da dobro? Pa šta ću? Mora, pa ne. Pa zamisli da ja snimam. Pa haos je vamo da izvedi. To je cirkus. Zamisli ja nju izvedem, ona ne u persane, jedna ti majka, pa čopor pa. Ajde, vole. A, pa to je priroda, je mene. Tako je, sretno udata. Sad je razgovoruša, kasnije će tek biti ispratiša. Sanja, znamo, znamo da je ponegdje mutna slika, probaj podesiti malo rezoluciju. E, ja vjerujem da je malo je internet. Internet isto. Jesi li dirao postavke na kameru? Ništa. Web, pa web kamera se i ne može. Kad je ko web uključena, nema uopšte opcija postavki. Ja. Samo je uključiš i ona se automatski aktivira. Ja ali vjerujem da ćemo preko OBS-a imati podešavanje. Ja ne znam da li imamo web kameru što je nama što smo radili. Mi imamo web kameru Full HD. Trebao ja. Sam da imam ona je, ja mislim, čak jača nego što je ova. A vjerujem, ovo je usputna opcija. Ali web kamera je. Ne, ovo je usputna opcija na GoPro. Da bude web kamera. Aj poveć, ako bude najdje, ona je pašti da. Ono bilo idealno. Ono je sporedna kamera, sporedna opcija u ovoj kameru. Ja, jer ova nije za noćno. Ona ima problem za noćno. Ima problem, mora imati svjetlost. Ona ima jači osvjetljenje, tako da možeš vratiti svjetlo nazad još. Da ne bude onaj bilo, mijelo, a ništa. Počelo je. Pojačaj tu pjesmu. Pojaču. Vič kad nam pane live. Može li nešto živlije, majko moja, ovo će me... Neće mama, aj mama popi. Ajde mama, aj mama popi. Evo Mario kaže, vidiš, do interneta je kod vas, nema pomoći, kamera odlična kad internet dobar. Aha, pa je. Tako da... O, Marija zna najbolje. Ma ja, on je stvarno naš tehničar koji nekad popravi, a nekad i pokvari. Pozdrav, veselo je. E, ko ne pokvari, ne može ni pokvari. Z Sosić. Z, pozdrav. Sošić. Sošić. Sošić, to mi je rođak. Pozdrav. Ja. Nadam se. Pozdrav za rođak. Nadam se sviđa. Ja, pošao sam za petljavak. Mama, puna, ne daj se. Ma ja, prešli smo neozbiljno, ali eto. Mi smo krenuli sa drva na cijepanje. Yes. Bombu, ide. E, ovo je prvi live. Ovo je naj... Ovo je najinteresantnija emisija, Blanka, se zezaš. Pa ja, još nismo do hrane stigli. Teška tema je dosadna. Znaš, pozdrav veseloj ekipi koja... ja je proletim. Ko je to? Mira, pozdrav za Tomislav Grad. Ne, to je zadnja, ali ona gore. Pa to sam ja pročitala, Sošićova.
Ne, ne, pozdrav veseloj ekipi. Ovo se gleda sa guštom. Pa naravno, pa to. Emre, odsa svaki live litar konjaka ovdje ti dada i polako kreće to live. A vaš čošak ovdje sa vaše lokacije. I samo kažeš, zapjevaš ono sve su moje ispunjene. Kako sve su moje? Poljuljane kosti. Reklama ti, Emre. Kao nepred, ne mogu. Ajde, Dado, popi. Ajde, drago. Eto ti samo tiša, pa njemu vi. Čekaj, borim se s reklamama. On samo, ajde, Dado, popi. Dado, sutra kafetin, ja bubneš, vićeš, bit ćeš kunova. Ništa to meni. Oslabo ti to, Bogan. Pa nema ti to, samo mine popiješ kako treba. Popi. Olivere, može li muzička? Senči. Izgleda, gledaju ti cugaju pa i mutna slika. Jel nama mutna ili ima? A? Ne, pa što ja znam? Cuko će kaj piški tu čošak izgleda. Neće, Dalmir, ona će trpi 24 sata. Neće, ne, to stvarno... Cuko ja... neće biti onaj polja jedno, dva dana. Ja, fakat je nevjerovatna stvar. Mi smo nju udomili sa ulici, ali prvih 10 minuta kad je ušla u kuću, stala je pred vrata da izvedemo napolje. Nikad nije u kući ništa. Čuo je. Nevjerovatno nešto. Boš neobičan Cuko. Znači, ja kad sam Cuko jednog donio piću miću se zove, kako se zove onaj mali. I Boga, i stavio ga ušku. Kad sam se ja vratio onako sad, tipa one poljo i peć od peleta i tijevi i sve smeće. Grizu. Sve što je bilo na izgrizu. Pa dobro, mlado. Ovo lično bilo, ne miješ. Pa mlad, vjerovatno. I piću miću ja odmah ga vratim nazad, ono što sam ga i uzvao njega. Ova je naša vjerovatno bila kod nekoga kući, ja to pretpostavljam, pa je izbačena, znaš. Ali ozbiljno, ova je mešalija uzvodnog Andrića. To je malo isto crv, lišnije. To ti puštaš mozke, vidiš. Da. Piću, miću i on je bila sam nemiran. Ja sam njega uzvao, znaš, šta je ovo rekao ovako blesao? Sve njega pustio. Ko je to piću, miću? Piću, miću, mali cuko smeđe boje. Znači, on je peć izlizo od grijanja tamo. To su nečivave, ali... Pa nešto onako, još manje. Pa te utraži. Više onako piću, miću. Kaže, pazite na vrijeme, brzo će policijski sat. Pa, koji ima prođu, imamo nas dvojica, mi idemo do Banja Luke u Adova. Evo, sada je internet dobar i odlična slika. E, super. Pa zato što smo mi morali podmazati vamo litru. Malo se rasi. Podešava se samo. Ej, ova umže u oči da te napije. Ko to pisao, opet čarija? Ne, vamo. Oli, kako vaši nojevi? E, nojevi su veći od nas sad. Hoću reći, visi. E, to moram doći da vidim, stvarno. To mi interesuje. Daj, taj Emre, telefon. Imam bolje iskustvo. Jes, pa jes, pa ti imaš definitivno. Dedu po dadnom izboru, kaže. Da, šta ti voli da slušaš? Mihad Alibegović. To sam ja probao. Pa ne znam, nešto žive sad, majke, ne mogu, ima ništa živo. Aj, Nihad, nešto nije baš... Ma nije. E, evo, Dado, nešto od mene i za ove naše gledalce. Slušaj, joj, vi stare sa šta radi, gledaj. Ajde. Joj! Nađe. Nađe, Jarane. Kaže, ovi barabe, Oli i Vilim, gdje su? Evo ti ovdje, od Daneta, poruka za vas. Momci, ajte li polako, vi ćete kod mene, vi ćete se... Meni za rakijat. Koga je? Koga će to već gledat? A ja sutra je utorak. Sutra je utorak. Ovo će uvijek uživo sutra. Šta ćete, nema to... Mislili smo da ne idemo sutra, da odmorimo malo više. Može li od koketa glumica? Armela, u petak moraš na Dolinu Laške i dođeš. Armela, čelim polako, ti odmah najskuplji uplat, 50 eura pa ćemo pustiti. Ah, ruda, Tamela. Pa bure, momka. To ti je moja balansa sa uredom. Pa znam, pa kom kontama, kom da to ima ću ovo para, neku plati tamo. Radi, kako radi? On je sad na poslu, kao Svjena, da. Nek on uplati ono. Jest. Aj, mama, popi. Ajde, zila ti je. No, i opet o nekim kamerama pričam. O kamerama pričam, Mario. Ovo kamerama. Dobro. Kažu, kad pjela Šemza, izgine se na čat. Neće, Džansu. Tako je. Šemza. To sam ja pričao u zadnji epizodi, čovjek koji je puštao nama muziku u kasarnoj požini. Nikad nije znao reći Šemsa, nego a sad Šemza. Uvijek Z govorio.
A dobro. Lado, ne daj se. Lado, slažem se. Dobro. Slažeš se ti, Emere? Pa, uglavnom. Ode ja jednu pauzicu napraviti. E, znaš što, nakon ovog godina shvatio sam da je bolje reći tako. Ne, nego... I ovo je stade u... Stade mora muziku. I ova, čuje ove, Emere. Eto, no, dobro. Pa još bolje. Ja, je li to mikrofon? Ja sam mislio da je ovdje neđe. Ma jo. Ko je to pjeva? Ne, ne, ne ide na kameru. Ja, Marta, ja ne znam, ko ne znam. Na laptop. Mm-hmm. Kako laptopa je zvuk? Ja, evo, evo te, Kerinjo, vidimo se, druže. Evo, DJ, ide ja, ja kako pauza da zapale njeno. Pa ćemo polako kuć. Opa! Pa ne, pa kad žensko pjeva, bo on odmah valja. Jedino što nije plavuše, što ti voliš, ali... Pa dobro, ali bar pjeva, ne može sve. Ne može sve. Crvena i crna, svakak. Samo poželi, vidi. Sam poželi, Arane. Ima, ima, ovaj, ima onaj video gdje ja stavljam oni tvoji slika. Različno. Da. E, na njemu se tačno vidi ta promjena kako je izgledala. Vidio sam video da je vozila. Ford, jo, šus, gdje druga, vaj. E, nazad njega diže. Jo, ne znam što je ono. O, najviše je volila keca da vozi. Kukse. To je vozila, ono baš. A. Ovi ostali kao veliko, mrljavo, ne, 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 ne sviđa mi se. Opa. Aj, živi, ne. Lijepo, već, o, opet ja vam je. Aj, zapali jednu folijem. Moram ih zapaliti, evo vam, vidim, nek malo priča. Eto, vi sad malo prinkaj. Ja. Miljana, čerke su 96. i 2000. to godište, tako da su odrasli, odrasli ono žene, već. Evo Armela odgovorila, bravo. Doće nam copyright, pa ne znam mi, evo, garantije Oli da neće, pa sad ići ćemo. Ne govorim, doće copyright da idu zaradu na šaravanja i njima. Pa ja. Nama ovo privati, kako mi u toku radi? Ja. Jedino što mi utorkom ne pijemo. Jednu večaru šumaru i lole. Dok se Oli vrati, ja se slabo snalazim s ovim. Dobro je ilo šta. Dobro, dobro, pravo. Jedno kolce, kolce. Jes, pa šta, ako, ako bude s kanalom, krenimo iz početka i šta, evo, znate, znate nas naš, pusti opet. Ne znam, brate. Jes, cena de prive i krenulo dobro. pa ja, ide to tako. Liljana, koliko su vaše čerke stare? Jel od prilike jesu li vršnjakinje? Maki, pozdrav. Ive, jesam, jesam veliki sretnik, slažem se. Da vidimo šta smo, jesmo šta propustili slučajno? Na brzaka. Jes, malo internet radi, brže je malo. Sporije, tako da, ovaj, eto. Neću vjerojatno, pa evo, Oli je iskusan, kažem te, on je otprilike to podesio, tako da, ne sumnjam, ne sumnjam u njegov, ovaj, u njegov izbor i kombinacije. Evo, Emir je tu, znači, aktivan mi je, moderator. Emir je završio posao, pretpostavljam, dok si, dok si tu sada. Šta radi, Emir? A on sad dole, na nekoj mašini, koji te neke elemente. I sad je na posti bilo. Bio druga smjena do 10 sati. Sad, se, sad je tek dobio taj novi posao, prešao je gdje radio jednoj drugoj firmi, sad je tu prva sedmica. Ali eto, bore se, drago mi je da se, da se bori ovaj, omladna, omladna koja se bori uvijek ima šansu. evo ja, nas ponovo u kadru. Evo ga. Dobro večer, nakon male pauze, kaže poštovani gosti, znak podrške našem radu. Ovo ti je ono vidiš kako sam ga naučio da radi. Inače, on ti je kaskadir.
mijenja mene u scenama jela. Jele? Jasno. Kad treba što da se pojede, oni planiraju. Marije Lole neko spominje, 21. ako se nema, ne mogu se sjetiti datuma, dolaze nam Marije Lole i Željko Jurić, pravimo posavsko već. To ima moćaća da spane crijev sa studija. Jel. Evo imaš direktan pozdrav iz Hrvatske. Hvala lijepo, pozdrav tebi. Gospođa Dado, vi nikako ne pijete večeras. To je slavno. Ovo je baš odlučio da me napije. Dado, kad ćemo i više namutat, pa ako sad je ovo. Ljudi, baš vam hvala. Ovo ti je sad ovaj pravo iznenađenje. Baš ste mi se nadali. Jesu, definitivno. Samo trebao s tim nekako posla koliko da se burek napravi. Pa ma jok, Dado, ma nema razloga. A znam da je sad burek. Ma što će vam? Pa što će vam? A zove ste i došli, burek ima, nema ovu, pa bolje nam je ovu. Ima to uvijek sa strane. Ovo nam je bolje. Naš čeka burek kad se vratimo kući. E dobro, i to ima mjesta. Milan, Mare, Dado. Lole i Dada kaže. E, Dado, e, tako je. E, Ljena, fino, zavis te fino. Kombinacije. Super, neki je sasrećom sve i sa uličadima i sa djecom. Rastu pratioci, pa drago nam, evo mi smo došli da podržimo taj kanal, da pratioci porastu s tim da smo mi podijelili na našu zajednicu gdje je 81.000 ljudi i na Facebook gdje je 82.000 ljudi. 165.000 ljudi. Ko dvije marakane. E, jest. Kad se vratite kući od bureka čeka vas samo kolagija. Nije istina, Mario, nije. A Mario, vražino stara. Biće o kolagija, jel? Jest. Hajde sad na lajem gdje ste bili. Pa ne, ali ovo je super, mislim, sve se vidi gdje su, šta su. Bravo. Pa mi smo znači, jednostavno. Ovo je super live, ovo treba svako češće sada. Gospode Dado, popijte, molim vas. Ajde, živjeli, gledaj me. Ajde, me. Ajde, pa ćemo biti gdje su ostali ovi vamo pretplatnici, koji nisu bili, a došli su sad. To će se biti na moj analitici. Jes, to ćemo baš pregledati. Kaže Zemka, mislim da će prija biti oklagija, jel da Zemka, je? A ne, viš, ja ne znam gdje, ona zna gdje sam. Gospodja Zemka, a gdje si ti sad, pita Boga. Pjeva će cijelu noć mene, Oli, mene. Za mene. Za mene, Oli, brata. Kako je vrijeme u Bosni? Hladno. Evo, pokušavamo da se zagrijemo, viš da smo se svi četvero skupili ko... Dobro, sad je već malo to. Sad je bolje, gospođa Dado. Tama. Jel popio je me? I očito je dobro. Emre, dragi. Dobro, dobro, ništa je. A, dragi. Ja nekako manje dobijem. Ne vodi računa. Šta ti navario, gospođa? A ne, ko da manje dobijem? Tako je. Ja moram suzi za sad drugu sobu. Gospođa Dado, vi Emre najmanje naspije. Carca Milca, pozdrav za vas. Može li muzička? Daj, mamo, čašu, bit će tebi. Dobro, dobro. Večeras smo baš malo došli bragolasti. Mm. Naravno, mi smo takvi, nas dvojica, možda malo više ja nego moj kum Joker, ali džaba. I da dođemo kod vas, isto ukuću, ako bilo. Pozdrav svima, je li može jedna rođendanska za osa? Evo vidiš ti. Marinka, pozdrav. Hajde, Jovina, nađo. Nađi nam rođendansku, hajde kad smo već tu. Hajde. Pozdrav za Slavonski Brod, imam dobrog prijatelja tamo u Slavonskom Brodu. Autoškola, da. Hvala lijepo, hvala na podršci. Evo ga, jedna rođendanska. Evo ga. Eto ga. Evo ga, rođendanska. Za Marinkinog sina. E, ako ikad... Ajmo sad svi ruke gore. Nemam se nade cvijeće ni blizu. Slavimo, slavimo. Tako ide? Vodotoranj u Vukovaru, pretpostavljam. Bio sam tamo, imam par fotografija. Jeste li ta pjesma? Pa jest, ja znam da je... Evo, Ivica podržava kolegu. Majića. Imamo Njemačku, imamo Ameriku, imamo Ovo večeras je pravo živo. Bravo, bravo. Još nisam vidio da je se neko prijavio za Australiju, ali nadam se, nadam se da je neko tu. Just spavaj. Jes.
Kod njih je rano jutro, da. Kod njih je... Kako je sad, možda? Pola osam, ja mislim. Ono, baš je rano jutro. Ja mislim da piju kafu, ljudi planiraju da krenu na posao. Ja, neko na posao, neko u kevet. Da, pa tako je. Treba. Dano, aj Dano, ja ću vamo s tobom, ovo ne čitaj komentare, mi ćemo, aj Dano. Moramo malo da vidimo šta nam se ovaj... Dano, šta ti je sutra? Pa ne znam, da vidimo mi tvoje... Nojeve, e, tamo, ti i Emil Finan se spremi da vidite malo. Šta? Nojeve. E, da, moramo doći, obavezno. Jer snimiš Nojeve, odmah imaš reportaž. Ja. A to bi najbolje bilo nedeljom. Još kad mene ako ikako može se uklopiti. Gricka. Ja radim, nedelja, ne ja radim, pa da ja u četiri dođem. Pa. Ne možeš ti kod mene problem. Ili ćemo sačekati onda bar jedno i 10 dana da malo produži. Jesi, dok se još celo sačekati, bit će bolje kad produžiš. Pa ja, da. A to je to. To ime ni sad problem. Jer nedelju svak ono čuva za sebe. Pa nedelju, ba je. Viteske, da. Da, i sad. Ja imam zakazanih putovanja, ogradačac, Mostar, Jajce, sve mi to već da, najbolje mi zbogu. Da, ti putem sad imam. Da. Dana vozi. Ja vozim, če druga je. Pa samo je druga problem. Treća je čata idu. Da si našla nekako. Došla, ba, došla. Pozdrav za Split, imam dobre prijatelje u Splitu i Solinu. Pozdrav za svoju ekipu, moju fardaša dole. Golfa, Srna dvojka, garava djevojka, slušala tu pjesmu. Jena, slažem se, pozdrav. Pozdrav za Osijek, druga Igora. Ja radu jedno. Jedna druga, druga me najviše izvezu. Zr, pozdrav za Breme. Hvala vam, hvala lijepo. U prvu vidim, ali druga... Renka, čuješ li ti ovo, druga? Ne mora Semir koncert sa tvojom, ja na noću... Ne, ja sam malo... U noću ja da se ozbilji, da to znaš, sakri je meni da... Ljudi, izvinite ako smo mi ovako malo neozbiljni, ali mora, evo... Pozdravio sam Split i Osijek, imam prijatelje tamo... Mi smo ovo brzino priče. Pozdrav za ljudi. Prva, druga... Druga je problem. Ajde da nazravim, ajde da... Uvijek, osoba i druga, najveća. Moje priča, kako nam se Emil Fino zacrvenio, pa tako djeluje na njega. A ne, to je ovaj svjetlost. Promijenuo mi je Oli, imam svjetlost. Reče Emil, kudova dvojica je dvojio se. Neka vas balon, ja volim ovako. E, slušaj, pa evo napravili smo onako i nove su. Meni su druženja ovaj, i razlog što ovo i radim uopšte. Šta ćemo sad da pustimo, Emile, čekaj, šta bi mogli nešto? Ne znam šta nešto, ja znam. Nemam... Emre, ti iz domaći nazdrav jednom ti prvi. Ne mogu, brži su od mene, mlađi su. Ja dok isplaniram da krenem, oni već krenu, znaš, jufate me tu. Autoškola, dam. O, pa vidi, autoškola. Rade, pozdrav, Rade. Gdje si, Rade, naš, za tebe vrijedi sve. Vidiš, to su ti preplatnici koji su kod nas, a nikad nisu. Armila, džaba, izvinite. Ja. Džaba ti čitaš, kaže Armela ti na liku. Šta ćemo mi da pustimo? Pa dobro, mora malo pročitati koji... Blokirao mi je mozak sad. Kaže, sutra na pregledu će... Sutra na pregledu će svi pocrkati aparat. Ja sam na redu u petak, tako da do petka... Pa ja sutra snimam glavu, ja ovdje pijem. ja i zaboravio. Pa ne ide ovo u glavu. Pa što sam ti može bolje pokazati nalaze, ja ne skiraj se. Ne ide ovo što piješ u glavu. Ma da. Ne imam veze to, hajde. A uo sam imam pregled neki EEG nešto. A to je... Ako doktor vidi, dobijaš zabranu ordinaciju. Pristup. Ali moraš... Ne bi smio noće cijelu noć spavat. Pa ne spavam ja inače nikako. Ako ćeš EEG snimat... Ej, fakat ovaj... Ozbiljno. Ma nije... Kakav si sa spavanjem? Ma nikakav moj ti je mene. Ne spavam... Željo moja, ja redovno jedan pola dva legim. Ma šalim se, ja spavam normalno. Ne, ali ozbiljno, jedan pola dana. Ljena Miletić, ma Dado, ti super, hvala. Kad ustaješ i ujutru? Oko 7:15. Radim odnosno. Dobro, tamo se naspada. Tam, ono, na knap dođe, znaš, nekad zafali ti 10-15 minuta. E sad će nam copyright, vjerovatno. E pa nemoj da sad dobijemo, kasno kad je. Nemoj sad kad je, kad smo... Ne, neće ono postream, neće, samo će Konoba, doće. Pozdrav za Beć, pozdrav za tebe, druže. Dosta često pogledam live. Kako, šta je da ne? Ne smiješ ni Halid. Ej, Hivice, pa ne, baš Halid Bešlić, pa tu će nas odmah. Halida ne. Odmah će nas tu ufatit. Na trećoj sekundi, što kažu, jel?
A dobro, kažem ti, ja sam kod doktora u petak, tako da imam prostora malo. Više nego ti. Ti si ujutru baš ono. Ma šta ima vezi, ajde, nema vezi. Ništa to, sve će nam biti. Lava, dobro, ali regal nek se ne javlja. Regal se javlja neki. Evo, Dada, za tvoje dušu. E, ja, sad je traži i već. Glava, dobro, ali regal se neki javlja. Ajde, Dada, brati. Ima nam one mlađe čerke, ikad? Neću nam doći kući. Da, nemoj zezati. Neću, da. Znao sam. Moraš ti komandno pusti cukor, zgora, nije, nema već raz. Za Fajron ti ide copyright. Neće, a Armela. Jo, koji je to show bio sa njom, dok nisu naučili u školi da je zovu tako. Baza je bilo Armela, n. Ne, uvijek prije bi ono rekao Armela. Armela nekako. Ali dosta su izvali Armela, sa n. Da. Onda sam ja naučio da se svađa. Jale. E, mi, znaš šta smo ja radili? Kad je ona položila vozački i kupila auto, i aj sad rekao, znaš ja ako roditelj, ipak me je strah. I šta uradim, kupim one dvije CB stanice kamionske i ugradim u svoje auto i u njema. Aj rekao za mnom. I upalim auto i u Split kod kolega na kafu. Prodaš na linije. Ali ja njoj sve najavljujem, idem ispred nje na jednom 10-15 km i najavljujem, paz na ovu krivinu, pazi ovdje, kako ćeš, pazi, semafori, na. Tako smo komunicirali, dok je nisam naučio vostu, sad je to što je jedna prava, prva klasa. Super. Eto, vjerujem mi da je to... Jel nam mamu ovako veselja? Jest veliki. Ozbiljno. Veliki, liči na mater skroz. Šofer je na mene, sve ostalo je na mamu. A mlađa je više na mene, ono, kompletno. Na. I kopijaj su svakako jedinstveni. Jesmo. Nadam se da jesmo u stvari. Koja je to šemsna pjesma, nije srce mravo? Nije srce mramor. Te pručio jedan tučačak Đurđa, da ti kažem Đurđe, ja znam da je to za kolegu iz Novog Travnika, ali ja zaista imam veliku želju da posjetim Čačak, jer sam ga nekako propustio kad sam prolazio Srbijom, ne znam kako se to desilo. E, koliko je sati nama? Sati je 22.29. Kaže, Armela, ona je gora od mame, zato i ne smije u laj. Oćemo im polako, gleda mama. Bila je Armela noće su ovde, ali je odšla kuća. Ajde još malo, ajde. Ajde ona, malo. Nemoj mi se, Dado. Dado, nemoj mi se. Ma ne može tebe. Ma nemoj, Dado. Da, Gemine, izvini. Mi nismo mislili. Ej, stvarno, ja se žurim. Žuri nam se, moram ići. Realno. A ovo sad će tek... Trebali smo ranije. Jes, Jansu, vrijeme je za cuku, ali evo nešto ćemo riješiti. Evo, da bude i mace i cuke napolje. Evo, Pelaja, očigledno, policijski sad. Sad kakav policijski sad? Sad je živjeli. Jao, brate, ovo... E, hajmo za palko jednu sad, pa, samo. Sad. On je smanjio. Sad ti nije smanjio. Jo, ovaj mi se styling tako ugledana. Jes, Vlatka, od 11 na večer je policijski sat do 5. Ja mislim da je do 5 uvijek, je li tako? Kaže, Armela, morate live odjeliti, ja zajedno, ne možete usred live-a ići. Pa naravno, za ovog live-a, ja zajedno live-a. Morate live odjeliti, ja zajedno, ne možete usred live-a. Pa jes, logično, normalno. Dobro, da svačkamo te copyrightove da vidimo šta će biti. Hoće li se šta desiti? Vladimir predlaže da ide sutra na snimanje kod doktora umjesto tebe. Ako mi lači. Ima. A pa žuri mi se, moram, je, zaći se pozdravim. Pa, Boga, nikad nije ni meni mahani. Zbog vremena. Oliver Reviski će pomoć da glava i ozdravi. Neću ni morati je slikat na kraju, evo. Anad kaže iz Švedske. Mislim, što? Pa, što je, ja se ne razumijem ljudi u ta autorska prava nikad. Ja, ne smijem ništa. Pratim ja tehnologiju koliko mogu, ali nekako uvijek brža od mene, uvijek sam ja iza njega stišao. Evo ja, već drugi Jäger, živio Zadar. Ivice, sam polako s Jägerom tu, puno je trava unutra.
dok Dada u kadar sve blokira. Gdje, nemoj, daj da im iz kadra onda. Ko to kaže? A, dobro jutro iz Australije. Josipe, pozdrav. Hvala lijepo, evo Australija nam se javlja upravo. Kaže, Vlatka, Vilim se boji žene, zapritila mi. Pa nije, Boga mi zapritila, žena se fino javila tamo. Fino, pozdrav za gospođu. Gospođa Zdenka se fino javila, baš ono. Eno ga sam počela zapritljavati. Kako je se fino javila? Ekologiju neku pokazivala. Pa do, nije, to je, je tu fino. To je najava piti. Najava bureka. Ona neku oklaviju, Boga mi spominje ime, ja ti pripručujem da noćiš ovdje. Ej, da, a da ste se najavili da je bio burek, to bi sad što bi bio. E, fakat mi drago da mi se Australija javila, znači ovo je prvi put da imamo službeno da se javi Australija. Hvala lijepo. Pijel se vam muzika. Hvala. Taman, taman. Tako je, Armela, hvala. Malo smo uključili ovaj, pojačali smo muziku, nadam se da čujete. Aha. Ugas nam se. Nešto nam se desi ovdje, ali sad će to Vilim riješiti. A jesmo malo zrnasti. Ozbiljno. Mm-hmm. Ja, evo, ne vidim ništa, ali... Kad ti rečeno ja? Preko OBS-a ćemo vjerovatno riješiti. E, sad je Vilim našo jelu. Jelu kad je gostao kod nas, vidiš ti jelu. E, vidiš, e. Super. Ajde, da, stvari, ajde. U stvari, ja mogu ovaj, da koristim vaše snimke bez problema. Možeš, pa, samo ne smiješ stavati na YouTube. Pa ne, ne, nego mislim muziku ovako. Muziku, naravno. To. E, kaže ovako, Nemire, pitaj ko vozi Vilim Oliver. Ili će ih dana odbasti kuće. Sad će mi završiti bok sam izra. Zaplavo je vodima. U tešnju. Ja, Bože, ja jednom vozila kolekciju u tešanj. Dano je. Da, ali gdje si vozila najdalje? Gdje sam najdalje? U Makarsku. Ali došli iz Makarske na Kalbunar i stala na Kalbunar i kažem njemu, evo se te volan sa ti ja dok će. Evo je čeli po gradu, voli na otvorenom, ali po gradu me ne voli. Svaka čast. Da, da, ali da si ti jednostavno onaj jaka žena i za vožnju, i za obitelj, i za... Pa dobro, trudim se koliko mogu. Smajić, pozdrav, nema na čemu, druže. Da možeš birat bil ti Forda vozila ili bi neko... Zaire, pozdrav za tebe, pozdrav za Belgiju i za sve čajne samo, čajne. Samo, recimo, meni je Mondeo malo prevelik. Za mene. Keca, Forda, Fuxa i... Fuxa, Keca je najljepši vozila, najdraži je bio to. Sam sam je pustio po Sarajevu, po gradu. E, govorila si točki put da Forda vozam što moraš. Pa da. Što vam kažem? Đurđa, znam to. O, ali... to imaju Đurđa i Rada svoju priču. Pratim ja to. A neke mamite tamo. Ja ne znam kako se ljudi za mene nekim napetim iz lupom. Maj. Evo Azra kaže, Emire, od sad mora Dada biti u live 5 godina i ništa bi bez nje bilo sigurno. Čuješ ti evo Dada? Sam si te vola kolina sestra. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, obavezno, Dada, malo mora. Ne mora nešto pušiti. Molim te. Evo ti, kod svog čove. Nakon vake riječi. Nakon vake riječi. Vrijeme je da se tamo... A realno, realno je zato. Evo da, ovo je tvoje suđe. Aj. Pa ja ovdje se sakrijem da ne... Pa nije, šta se sakrije? Cijelo vrijeme u kadu, sada se sakrije. A živimo. Živjeli svi gosti. Ja stvarno možda da niko ne vidi da ja pijem, a vi mene ugostite što ne vidi. Ne vidi, nije to da pijemo malo onako. To je čisto gustiraja. Opa! Gdje to ba nađe? To je vaš? Razmišta, oh, jest Armela. No. To je kod nas običaj malo da premještamo stvari. Tako je. Čita, Emre. Sad se me stiskli. Evo, pratim, sad pratim. Sad se me stiskli, sad ne moram. Stvarno, ne moram. E, tako. Eto. Ko šta još kaže? A, Senade, Armela i Hurem nisu ovdje, tako da oni nam ne mogu pomoći. Trenutno. Kaže, Galeka, Švedska, to je sad će pravi. Tako, jest. Ane, moja, to je
Da, ti obožaješ ove violine. Jao. Ozbiljno. Ko? Pa ja kad muzika zasvira se nešto ovako umijem. A večeras sam baš razgovarao sa ovim kolegom što svira violinu. Kaj, daj nam termin sljedeći da dođe. Znači, kad uvijek ponovno dolazila violina, da, da zovemo te. E, ali ovaj, ona ti je veliki ljubitelj Mihajla Alibegovića i njegove muzike. Pa ne baš, ali eto. Ova isto, ovo, video. Svi koji pjevaju živo, samo živo. Ma naravno. Kaže, Mari, aj vil me zapali, jedu, pa neću, nisam dobro, nisam dobro, da sam ono, neki da. U stvarno, otkad ti možeš biti da ne pušiš? Pa je, ne pušiš, otkad možeš biti da ne pušiš? Subati, da subati. Vidi, otkad možeš biti da ne popiješ? Aj, stvarno, živo. Evo ti, Ljiljana kaže ovaj, da ste iste, i ona ne voli po gradu, ali autoput majka. Jo, mogu do Kine voz na otvore, ali nemoj me po gradu, Jarane. Ima li šta novo kod vamo? Ništa, evo, Senad je raspoložen zajedno s nama. Pa ništa, naćemo, mi, naćemo im neđe konak, brate. Irena, pozdrav, hvala lijepo na podršci. Drago mi je da ste tu. Sad kad im specijalci imate, pa i rasjera. Nema nas 30. Nema. Ne, ja, nas je tamo. Tama na kvadraturu, 10 kvadrata svako ima. To što smo se mi grupisali, to je sad druga priča. To što smo se raširili, kilažno, to nije nikakav problem. Irena, hvala na podršci još jednom. Tražim neku pjesmu, ali ne mogu da je radim. Eto, našao si je. Ajmo. Našao si je. Ajde, Ratrovi, ajde, Ratrovi, ajde, Dado, popi. Nema, ja sam završio. Nema što spori. Ti što popi, to piješ. Ja dobijem najmanje, stvarno. Stvarno, ne mere u pravi. Najmanju dozu dobijem. Nemojem puno, malo. Dobro. Eto ga, tamo. Najživio ti meni. Odela regal večeras koji. Neki da je, papa, ovo i čekala za specijalne prilike. A ne može specijalnija biti. A ne, pa mislim... Kaže Rada, a to opet između Srništa, to pozdrav za sve vas, evo rekao mi je tata da moram i ja i svi moji prijatelji da vas zapratim. Tako je, da nam date podršku, hvala lijepo. Izgleda da ćemo stan preurediti komplet u studio. Pa da, ide je preuređenje stana, planirano je ovo, super. Tako da... A šta će sa Macom? Maca je od četiri, znači... I ona odlučuje tu. Pa Maco, šalji dalje, pa. Vidjet ćemo. Gdje će Maco, znači, nema to. Pola studija će biti regala. Liljana ti lijepe stvari ovaj, zaista govori. Hvala lijepo, Liljana. Hvala lijepo. Pola studija mora biti regal, a ostalo ne. Srči vas sa regalom. Jao, majko moja. Ne, ali ne, moramo vidjeti ko će prvi da onu ideju implementira, ona 4 sata, Australija, Amerika, Europa i lokalno vrijeme. Pa nema, balanka, nije bako, znaš sve. Sreća, daleka švedska polja u ovom stanu nema, u ovom studiju nema cvijeća. Nema cvijeća nikako, tako da... On to saljeva. Tako Bože, da, nemam izlaza, u čošku sam. Eto. Živio Ivice. Od Amerike. Oli, čovječe, ti sutra snimaš glavu, šta će pokazati snimak? Snimak će pokazati da je sve u redu. Ovo će pokazati. Jest. Emre, nazvam se prvi po svoji. Ha, živjeli. Ajde, Emre. Evo, nadamo se, ovaj malo je drugačiji live, to smo namjerno i željeli da napravimo. Malo drugačije nego što Emir to radi. Čisto onako da se zezamo, da smo svi opušteni, i mi, a i vi koji gledate. Tako ako nešto izletimo, nemojte nam zamjeriti. Yes. To je čisto onako, kako mi kažemo, naš bosanđerovski fazon gdje onako razbacimo malo to naše... To nam se otjelo ovako. Ja sam nestručan, a oni su opušteni, tako da je... 100% nešto vješto ovaj. Mi radimo svaki utorak i petak na ovaj fazon i vidimo da to uopće nije promašeno. Ivan Maljinac Jurić, dobroveče, pozdrav, hvala na podršci. Što se neki sud nazval drugim imenom? Ha, Suzi se zove, kujica. Kako se zove stvarno? Suzi. Suzi, prozvale su je, to je komšiluk i je prozvao. Pošla je ova već, dobro ste rekli. Jer je ona... Je, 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 je,
Dobro iskužio. Živio. Joj, Bože. Znam ja, Bože. Ode na kući, ne vremo više. Kako sam ja jedno, mi, kako će si? Mi jedno ovako popili, a kaj, da nisam u gosti na Sarski Lomajć, a ja u svojoj kući. Senade, pozdrav, hvala ti. Ivica također, hvala. Sanele, pozdrav, druže, kako si? Ma kaže, korona kaki po kraći, nema kod nas korone. Ovo je protiv korone. Ovo je preventiva. To smo završili, ja testirao, vidio da nije ništa neobično i to je to. Niš valjda opet. A ja. Boga mi ti smanji pravo. Dobro smo. Samo, ne, on je smanjio, samo je preraspodjela najviše na veće, znam. Nema li malce, E, Vladimire, jest, uspio sam, evo. Pa ko omladna, balan, ne možeš sa njima, moraš istić. Švedska, živjeli također, hvala. Zdenka, ne ljuti se, Boga knjiva oko valo. Lijena, živjeli, hvala. Moramo jednom zajedno da rec se zarakijamo. Reci mami da ne ide niđe kod kuće već. Pa dobro. Znaš ti ono, kaj nisam ja nikad u kafani noćio. Tako ti je to i kod mene, nisam nikad u kafani noćio. Ode ja. Jao Bože, dragi. Josipe, pozdrav za Kamberu, drago mi je, da ste ovdje s nama. Hvala lijepo. Hvala na podršci. Joj, čuj Bog prikeha, joj, što Lola dere cigare. Dado, ako treba još jedna obuka, od nas je obuka gratis. Autoškola dam. More. To je naš jedan veliki prijatelj iz... Samo ako nije FUV, a ako je bilo šta drugo. Mislim da je Peugeot. Peugeot. Počelo je, joj. Počelo je. Dobro sam. Hvala lijepo. Hvala puno, ali... Navratit ćemo ovaj, da vas posjetimo. Ako sam dobro shvatio, Gornji Vakuf uskuplja, je li tako? Tako je. Odlično. Je. A dođe on često ovdje kod nas. Pa navratit ćemo mi, pošto puno putujemo, iskoristit ćemo priliku. Ma ja sam imala tu sreću što mi se instruktor nije baš i sviđao, a morala sam kod njega polagati. Pa je onda morala učiti tako ništa. Ili ti ga nesreću, kaj moraš kod njega polagati ili neš niđe drugo polagati. Ja sam to... Oliver, vraćaj se u kader, ovdje slikao pelač. Ali šta će, dobar je bio instruktor, šta mislim. Ali nije meni paso je tako da... Pa dobro. Na stranu stručnost koja je evidentna. On je stručan, ali... ja nisam... Ko mladost, bolan, svašta zahtjeva. Aj živio. Aj živio. I ti, Andre. Ajmo kuć, raspajte sjelo. Jao, majko moja. Oživio, živo, ali nisam. Nemoj zaboraviti. Jes. Zaboravim pop. Josipe, mi smo u Travniku. I kolege su isto tako u Travniku. Tako da smo negdje u centru Bosni, da. Što bi se reklo, jel? Blizu nam sve, a s obzirom na ove okolnosti, sad oko ove situacije i daleko nam sve. Ma ne znam što ovaj policijski sat, niđe veze, Oliver, 23 sata. Pa niđe veze, ali... Tamam! Tamam, to je tamam. Tako je kako je. Evo i moderator se nas prati. To mi je drago da vidim. Koliko je sati? 15.11. Hoćemo lagano se ljavivati. A, to je to. Aj ti reci nešto, mi ćemo te popratiti. Evo, ništa. Zahvaljujem se svima što su tu. Vrati se. Ima to. Emre, pogledaj Messenger, dobro. Ne znam da li nas čujete. Čuju, evo dok piše Jansu vamo, laku noć. Ne znam da li nas čujete, evo, tamo imamo neki tehnički problem. Isti iznadali snaj skeć na Slavijenom. Baš, jesmo ovako ono. Pa tako i treba. Ima, je to napisao? Evo, Mario nam potvrđuje da ima ton. A ima ton, slika nestala. Ajde, reci. Hvala vam lijepo, evo, završavam upravo, znači, tehnički problemi nas neće omest svemu tome.
Hvala lijepo svima na podršci, drago mi je da ima novih ljudi koji su došli ovdje. Hvala Oliveru i Vilimu što su napravili zaista veliko iznenađenje i pojavili se ovdje. Evo, nećete vidjeti ovo kad ispijemo, ali računajte da smo to uradili. Sad smo ko radio, jest. Baš da, radio žena. Super. Hvala vam svima na podršci, drago mi je da ste s nama, drago mi je da nam dajete podršku i očekujemo vas i dalje da budete uz nas. Možda je Oli išteko kameru, nije Oli nigdje hodoba. Evo, samo da ja kažem još jednom laku noć, vidimo se ponovo sutra. Sutra. Vidimo se tako, vidimo se ponovo sutra uveče od 19.30 na Dolini Lašve. Nemojte nam zamjeriti, bili smo malo opušteni. Da. Međutim, to svijet i voli da bude malo drugačija emisija. Što da kažem, mirne stove vam ja želim. Bili me ti, evo. Želimo vam ugodan ostatak večeri i vama. A i vama dvoma isto tako. Tako je. I mi vama želimo sve najbolje i ugodno večer i ugodne snove. Laku noć i prijatno. I živjeli! Sa radenim željama i završavamo. Hvala vam lijepo svima. Što se desilo?